Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan naš Tutora podcast. Ja sam Goran Manasijević. Pre nego što vam najavim gosta, htio bih da vam kažem da je naš kurs engleskog jezika putem Memo tehnika i Mapa uma gotov. Koga interesuje, možete pogledati na našem YouTube kanalu animirane videe koji pokazuju kako izgleda naš kurs engleskog jezika, koji nije svakidašnji. Ukoliko želite da nas kontaktirate, možete putem maila koji vidite ovde ili na našoj Instagram stranici putem poruka da nas kontaktirate. Tako da, eto, ne bih da dužim, svakako pogledajte kome je to potrebno, neka nas kontaktira i da sazna uslove kako funkcioniše taj naš kurs engleskog jezika. A sada da vam predstavim našeg današnjeg gosta. Naš današnji gost je... Ćao, Srki, si dobar? Ćao. Evo. Pamtim do duše i bolje dana, ali to je, do pamćenja, to nije do dana. Aha, misliš. Mislim da sam neki senilni starac, onda bi mi lako bilo. Kako je bilo juče? Ne znam. Tako da, ali dobro, šta ćeš, kome i da se žališ? Malo, bukvalno prošle nedelje sam snimio Filipa Ugrinovića, uvijek grešim njegovo, Ugrinović, da, koji iz Otvorenih vrata. I sa njim sam pričao o jednom strašno dobrom fenomenu koji sam ja, doduše, gajio dok se nisam oženio. Tad sam kupio prvi auto. Pa hoćeš ženitba da bude prekretnik. A ne, nešto drugo, dobro. Da, da. Pošto sam odrastao u ovom ovde kraju, išao sam dole u Petar Drapšin školu i retko kada sam ja uopšte imao potrebe za automobilom, centar grada, kad sam bio klinac, ja sam 85. godište, tako da te godine kad sam ja izlazio, sve je bilo u gradu, nisi sad imao neke diskoteke ili ne znam šta nešto preko. Druga stvar, pređe most, tu su splavovi. I nekako ta šetnja je ustalila neke stvari i shvatio sam da mnogo imamo sličnosti u tome. Prva stvar, zato što volimo da šetamo, ne volimo, dobro, doduše ja imam položenu vožnju, sad ne znam ti je li imaš. Ja ne znam zašto su papučice u kolima. Da neko misli da se zezam, ja kažem ne znam, i onda kažu dobro, ajde više da ne insistiramo, čovjek je iskren bio pa je rekao u startu odmah, ne znam. Ne znam, da. Tako da mi je taj fenomen dosta kod ljudi kao, da ja šetam, kao. Evo sad pomenem i mog tasta. Moj tast, znači prvi neki automehaničar nam je, na primjer, ajde lagaću 200, 250 metara od naše kuće. Goran, ajde siđi da me pokupiš auto. Kako da odoli čovjek? Da. I onda mi je prosto fenomen da kada mi dođe sagovornik koji voli da šeta, da s njim ne pričam o tom fenomenu koji je toliko danas sreta. Ja sad kad bi ti pokazao u telefonu one pređene korake, aha, što nekad nije bilo, mogu si sam da brojiš, da li još to je neko to brojao, nego otprilike znaš koja je to kilometraža, prema krug oko Ade je 7 kilometara, kažu. E sad, ja sam odrastao na Petlovom brdu, sad sam na Vidikovcu, to su te brda. I onda je to bukvalno kardio program. Međutim, kod mene to ima jednu drugu potkicu, meni je to terapija. Aha. Znači, ispričam se sam sa sobom. Sam sebi si dobar sagovornik, ne govoriš stvari. Danas ima moderan naziv za to. E, pa kaži. To se kaže... čekaj, kako ono... Uvijek možeš na latinskom da me slažeš. Ne, to sad ovi life coachovi kažu vizualizacija ciljeva. Aha. Pričaš sam sa sobom, znači kao vizualizuješ, naglas govoriš, a, znaš, nije da si... Znaš, jer kad kažeš pričam sam sa sobom... Ja pričam, obožavam, isvađam se i sa mamom i sa tatom, sa svima. Dođeš kući potpuno relaksiran. Da. Zar to nije bolje nego na nekim medikamentima, M štete, digestivijem, ko zna u kom pravcu mogu te odvedu. Ovako ti si, e sad, pošto sam ja abonent ili potrošač gradskog prevoza, pa sa suprugom kad idem, kaže, ljubavi, ne opominjem te kad pričaš, nego kad pustiš glas, okrenut će se neko i odgovorit će ti, misli će da njemu, znači, sad si se već ozvučio, dok si ti ona... A sad već, pusti da vidim, sad ono naš ljudi. E, to je sad faza koju ne da ne kontrolišem, nego ona me osvestila, nemam pojma. Znači, nemam pojma. Čak mislim da ne puštam glas, a ona kaže, čoveče, neprijatno mi je, sedim pored tebe, ajde sam tamo na drugom kraju busa, kažem, dobro, ludak priča, otkud neko zna da si mi ti muž, ali sad je već alarmantna situacija. Ali ne odustajem, ni sa šetnjom, ni sa... Pričanjem. A reci mi, to je isto zanimljivo. Pričanje samo sa sobom meni je toliko pomoglo, ok, ajde, kad sam potušem za WC šoljom i tako dalje, to mi nekako standardne
standardna mesta za neke ideje, za neke ono kreativne stvari. Koje su to mesta sem šetnje, ajde, ili ima, ili su nam ista... Ovo kad si rekao na WC šolji, pa ja sam tu imao ona kao krilatica kod glumaca daske koje život znači. Ja to stavim u jedninu i kažem ljudi, ali ovo je daska koja život znači. Ne verujem da neko digne dasku pa sedne na ladnu šolju, tako da ovo je stvarno daska. A desilo mi se par puta, čekaj, ali je guza propala, je li? Ja kažem čak da bi ostali nenačitani da nema te institucije kao što je sanitarni čvor. Da. Čak jedan od kolega, neću da ga pominjem sada, mora da mu titraju slova, pa onda čita ono kutija praška, pa čita tamo šta sve piše, škrobljanje, centrifuga, ono sve kao, ono kako radi mašina, i to ga motiviše za pražnjenje, tako da, da li medicina misliš, ovo zna, ne znam, ali... Kad sam gledao onu seriju i sa Pavlom Vujisićima i sad sa Berčekom, da, Kosta Vujić, profesor, Šešir profesor, da, profesor Kosta Vujića, on je voleo da ima uredan poljski toalet. Znači, i sa sve daskama skama. Za kompote, gde on baca krošpice, mora da ima pro... Reci. Pa ali zaista, znači, laže taj... Pa laže taj koji... Kao navodno, čučavac je tako podešen da je on najbolji za pražnjenje creva. Prvo, položaj tela kod čučavca je takav, a drugo, ne možeš u tom položaju da budeš pola sata, kako potrlo da. Pao bi u septičku jamu, znači, prosto ne možeš. A ovo šolja je stvarno perverzna stvar, izmišljena... Čak sam u Novom Bečeju, postoji muzej traktora. Pazi, da se je uzeo traktore iz početka 20. veka, ono. I jedan segment ima neku stolicu sa rupom. On kaže, to nema veze sa traktorima. Nego su tu dunđerski, ne znam, ono. Imali su stolicu sa rupom, a ispod je lavor. I to prazni sluga. Znači, to je preteča Klozinske šolje. Mada, kažu Rimljani, kad se kopaju na njihova kupatila i ono, imali su taj prostor. Pa čekaj, ako su oni, rodonačelnici svega, civilizacije, da. Propali su, ne verujem zbog sanitarnog čvora, nego ko zna šta se desilo, znači da to ipak telo homo sapiens želi da ima takav kutak. Kutak, da. Ja imam jednog drugara koji je rekao, ko kaže da je seks najbolja stvar na svetu, taj se pošteno nije posrao. Mislim, kad pričamo o toj temi... Čekaj. Zašto bi se lažno stide? Da. Sjajna tema za uvod u podcast. Nema zezanje. Dobro, kuda sve šetaš? Pa, ili imaš neke rute ili... Imam i... Čak mi nekad nije ni dosadno, iako bi neko rekao, čovjeke, koliko si puta tu prošlo, jesi lud. Odrastao, ne znam da li si to prenebregno, odrastao na Petlovom brdu, a živim, od kako sam u braku, na Vidikovcu. Večiti antagonizam. Petlovo brdo je 70. godina kao naselje napravljeno. Labudovo će se praviti 76. to sam sve pratio, a Vidikovac, ako si gledao Vruć vetar, Šurde kad se useljava, to je Vidikovac, koji je ogoljen, nema ništa. I da me je neko pitao, veruš da ćeš živjeti nekad na Vidikovcu, ja bih rekao, stvarno, to sad već ono, nisko se ujedamo, to već nema smisla, ali život je čudo i supruga i ja, evo već 15 godina sa decom, živimo na Vidikovcu koju danas ima dva Lidla, dva groblja. Pazi kako sam prejel paralelno, ono prešao sam da kažem prvo groblje, ili, evo, dva groblja, tri Maxija, pijac na koji dolaze sa Banog brda koji je nekad bio ozbiljan pijac. Znači, vrtići, škole, gimnazija, znači sve imaju i stvarno za penzionere i decu školskog uzrasta izmišljeno naselje. E sad imate svoje uzbrdice, svaka uzbrdica ima i nizbrdicu, što je izazov za maratonca u ovim godinama, a u osnovi svega toga hedonista sam, volim da jedem. Ne pijem, ne pušim, nisam sklon nekim porucima, ali volim da jedem. I kaže čak Kalinić, kume, ti bi igrao predstave i za večeru, ti si toliko ono... Ti prvo slušaš, ne kad će da upate honorar, nego da nas vode na klopu posta, što je onako stvarno, evo njemu, interesantno. Ali primetio sam to u nekim intervjuima, to je izašla ta informacija da ti tačno znaš zašta igraš. Ja. Za plin, za pa večeru. Igra? Pa odrediš to, da li renoviraš nešto, da su neki radovi. Najgora je varijanta da je tako opšte mesto, onda tu ide u neki koverat koji je tako... Ne, moraš da znaš zašto, šta, prosto. Ali dobro, ja mislim da je to stvarno ozbiljna šala, zato što ja nekako u tebi vidim nekoga ko ozbiljno voli svoj posao i onda sad neko to može pogrešno da protumači, kao vidi ga, radi za lovo. Lovo je posledica, kako ti kažem, kao što, kažem, ono kume ti bi igrao za večeru, mi kad odigramo, nikad ne dobijamo unapred, mogu bi neko i da nas ne isplati. Ali ti si igrao kao za milion dolara. Znači, ja ne znam sad, ono, nemam tarifu, pa kažem, sad ćemo da igramo za tu sumu, pošto će toliko da nam... Ne. Ti igraš,
kao za milion, a može da se desi da kažu ovi, e, pa ništa, ovi su otišli u stečaj. Pa ono što ti, sad ti je rekao, on, a čekaj, s kim si razgovarao? Pa ne, i ne s kim su razgovarali kao ova dvojica. Znaš, dobro, i to može se desi. Ali moraš da prođeš. Pa se desilo. Slučajno sam, pa evo, slučajno sam pomenuo kuma, a možda i namerno. Šta smo mi prošli? Znači, od ono potpunih anonimusa gde smo igrali tipa u budvi na otvorenom, gde je prišao čovjek i rekao je, ljudi, vi niste ozvučeni, vi se ništa ne čujete, vi ljudi jedu u ovom kafiću, a igramo ispred nekog kafića. Ljudi se okreću, ne znaju šta, ili nešto vi pričate? Kada smo stigli do pola predstava, kako nam niko to nije rekao? Do, ne znam, situacija da ne poveruješ da će neko, znaš, pa sve ono kao, čekajte, ili za jednog ili, čekaj, sad kako ste rekli, ovo su dva honorare ili jedna, znaš, prosto ne možda verujem. I šta smo prošli sve, kum i ja, ta predstava koja je obeležila, eto da kažem neku našu, ko je ovdje idiot, verovo ili ne, 23. godina, pošto je 2000. nulta godina, kad smo počeli, 23. Evo mi sad igramo, ovaj, znači na Gardošu smo 22. 23. smo u Minhenu, pa se nekad našalimo ono kao, Minhen, Stuttgart, Stalać, Mladenovac, znaš kao pevaljki, imamo ove. Tako da, eto, čak i Soko Banja, 28. Evo, sve u ovom mesecu, a igramo već 23 sezone, što je onako, mada smo bili i ta vrsta srećnika, ja malo duže, kum, i on je ovaj, posle uskočio, igrali smo ovaj, Bubu Uhu koja je najdugovečnija na ovim prostorima. Da, da. I stvarno, ja sam par puta to i rekao, ponavljam se, ali evo, reći ću, to je kao da si igrao u Manchester Unitedu u eri Alexa Fergusona. Da, da, da. E pa to je ta ekipa, Nikola Simić, naravno. Da, ja sam ih gledao. Vlasta, Rada, Branka, ta četvorka je od premijere bila. Oni su koliko, 40? 43. Da. Pa sam se ja šalio, čepa, rekao sam da sam začet po uzoru na Bubu ili Buba po uzoru na mene, ali mi smo vršnjaci, tako da, eto. Ne, to je posebna tema. To ćemo baš posebno, zato što mi je strašno zanimljivo taj fenomen Bube i fenomen pogotovo tih ljudi koji igraju nešto 40 godina. Okej, sada, ne znam, sada nema ni Nikole, nema ni Vlaste, ove, nažalost, ali hoću kažem, ti ljudi su bukvalno igrali te predstave Vlaste, ja mislim, to igrao i sa preko 90 godina, tako? Pa evo, sad ću ti reći, Nikola nas je napustio 2014. Tad je poslednji put, znači, odigrana, Vlasta je 25. godište, on je najstariji bio. Da. Pa... Ja mislim da je ta Vlasta imao, da, imao, da. Strašno. Fenomen, stvarno. Fenomen, da. Interesuje me sada kada pogledaš iza sebe. Voliš da gledaš iza sebe? Pa ajde. Nije ništa strašno. Nije. Dobro je, dobro. Ali pogledaj s vremena na vreme iza sebe. Da, znaš, priđe neko s gajtanom, pridavite. Tako si naivno, ono... Doživio to pitanje, si gledao nekad iza sebe? Obično pogledam iza sebe kad smo na onoj dasci koja život znači, da vidiš minuli rad, prosto kakva je situacija. Što bi Radovan rekao, ima on to iza, viš, i tomu smo mogli da pričamo. Pa, pazi, stvarno minuli rad. Zašljivo, a pogled mu se gubi daljinu. Ili one te bocke, to je neka preteča akupunkture, da. Ako si na nekoj ono stranici koja hoće malo... Ma da ima on tu i onaj segment kad priča o metrou, vidiš, on je i dalje... ono kad kaže, a u mimohodu. Sa fekalnim masama. Fekalnim masama, da. Tako da, ovaj, ne, šalo na stranu. Da li možeš da sa ove distance uopšte shvatiš ko je zaslužen za to što si ti danas? Zato što nekako, evo, ajde, ja polazim i to sam nekoliko puta rekao u podcastu, ja nekako imam osjećaj i možda je to moj subjektivni osjećaj da ja sam zaslužen za svoj život otprilike nekih 40%, a da 60% su neki ljudi, mentori, roditelji, situacije i tako dalje. Kako je to u tvom slučaju? Mislim, da li ti uopšte možeš da povučeš neku paralelu sa nekim detinjstvom kada si možda postao to što jesi danas? Ako je nekom san iz ove moje branše Hollywood, meni je san da skončam i završim sve u Jagodini. Aha. Jagodina je mesto, tad je bila Svetozarevo. Tad je Jovanović biš, je li tako? Majka je Jovanović, devoječko, a čala je Ivanović. Ali ja ću kažem, Jagodinci su Jovanović, je li Jovanović. Tako? Jovanović, da. I sad, to prosto, mislim, verovatno i ti, dobro sad ne znam, ti si ono iz ove ulice, pa... Ne, ali ja živim, ne znam sad koja si generacija, ali... 85. sam ja. Ne, generacija koja, da ste Beograđani, ono, sad aha, kao svima... Aha, četvrta. Dobro, ali kad kažeš četvrta... Da, ne, ja sam poreklom iz Bujanovca. Taj Askurđel tvoj, koji je, na primjer, treća generacija, pa on pamti Buregđinice u Sarajevskoj ulici, koje su iste kao i kod mojih... Znači, to je mala, to su nijanse bile.
Slava se slavila i u Miloša Podcrca kao i u glavnoj ulici u Jagodini na isti način koji je slavio. Tako znači, je. Nije sad pop bio u džinsu, na rollerima, a ne znam, pumpa za vodu sam video u Nišu, preko puta stanice policije koja je u centru, to je strogi centar Niša, to je dvorište, i vidim u tom dvorištu pumpa za vodu kao kod moje nane koja je živjela u centru Jagodine. Znači, pumpa za vodu. To nije... Pa, ali samo imali... moram da preciziramo, pošto gledaju i mlađi, nije to električna pumpa. Ne, mlađi. to je ona što moraš, što ima iz salaš u malom ritu. Ima tehnika kad zatvoriš rukom, nadrukaš... I onda možda piješ 2 litra, a ako ga samo onda juriš, onda naravno će da se prospeće. Vidiš ko je iskusan, ko zna se. I dobra fora, čovječ. Pa ima ono da ti steče. Da. Jer peti onaj drug je već ledena. Da. A prva malo se ugrela i ide kroz te cevi. I sad, ta Jagodina, znači to su dvorišta, mali sokačići u ulici, to su žene iznesu one šamlice i sede na tim klupicama, a dece to vrvi, znači ja kad dođem, i sad tu je ovaj... Majka moja morala bar 10 dana pred školu da me vrati, to nekontrolisanje vokala. Aha. Ue, je, je. I kao da, znaš, kao da me neko na nekim reglerima ono pojačava. Sine, šta je, ideš u školu sa sve, daj, nemoj, daj, moraš malo da se... A meni ta melodika, to prosto uđe u ušnjaš, tipa, stalno su neke komšinice dolazile kod nane, nanina vrata su otvorena. Ne zaključava se. Možda pamtiš i ti to da se vrata nisu zaključavala. Otvorena, širo, mi smo na pijaci, vraćamo se, sedi tetka Desa, sedi, čeka da skuvamo kapu sad, ali otvoreno je sve, možete iznese ko šta hoće, ma niko to ne radi. Čak se kola nekad nisu zaključavala, to je prosto, izađeš, zakoriš vrata. Jeste, ne kažem ništa. To nije krao, mislim, ne kažem da je bilo neko blagostanje, ali u tom etičkom smislu su ljudi bili mnogo ispravniji nego danas. Sada radimo, prosto je to mada, tako. Mada, vidi, ja isto, sad moram malo digresiju. Ja, na primjer, primećujem da i sada u odnosu na 90. mnogo bolje. Znaš, u 90-ima je moglo da se desi da ti neko prođe, uđe, prap, a i danas je to već onako diskutabilna stvar, jer je bolje vreme. Ajde, ne bih. Ima jedna priča starih Beograđana, između dva svetska rata, ako bi nešto ukrao, prevario nekog, ti si morao, niko ti to neće reći i da te osudi. Da se iseliš. To je takva sramota bila. Znači ti se seliš. Ne ti da se seliš. Tvoji roditelji... Po cela porodica, znači, to je blam za celu porodicu. Oni odlaze iz tog kraja. Ja pamtim vreme, znači 70-ih, pa da kažem početak 80-ih, uđe policajac u zgradu. Ušao policajac unutra u zgradu kod ovih tamo. I sad svi su ono, kod koga je išao. Pa kad saznamo kod koga je išao, ti ljudi nije im dobro. A nisu oni ništa, a sin, ni tu nikakva neka sad ono, neki mangupluk danas da on nekog ubio, ne, nego nešto, ma to je ljudi neprijatno, pa ih onda mi tešimo. Pa dobro, čika mile, nije, pa niste vi. Čovjek, nije mu dobro, ne zna gde da se skloni, šta da radi. To je tako vreme bilo. Ali vraćamo se na Jagodinu. Bravo. Znači, evo, banalan primer, kaže... Došla komšinica kod nane. Nana, inače, nana i deda su živjeli u Zemunu. Ja sam rođen u Zemunu. Moji su živjeli nekih 10 godina, ja sam živio nekih godinu. Kupili smo stan. A vodete kao da si Beograđan, ne? Pa, pazi, Zemun. I kad odem u Zemun, nešto mi imam, sad igramo na Gardošu. Aha. I prija mi nešto oko srca. I deda i nana idu u penziju, deda radi u sudu, vraćaju se u kuću njihovu u Jagodini, znači oni će od 70-ih do smrti dedine i nane živjeti u Jagodini. I to je kuća u centru koja ima septičku jamu. Ja toga nisam bio svestan. Nana će uvesti kupatilo posle 20 godina. Ja sam nostalgičniji bio prema periodu kad je korito bilo sa vodom u dvorištu koje se greje na suncu. Pa ja se igram, ono, znam se, pa onda utrčim unutra sa nekom drugaricom Kaćom, koja je Nana Persina unuka, i onda mi uđemo i spljuskamo se u to korito, prevrnemo ga, onda idemo kod nje isto to. To se ručalo po kućama. Znači, gde se zatekneš, tu ručaš. Tako i to se zna. I preuzimaju te druge babe i dede. Znači, nema da se ti, danas su kamere, nema kamera u Jagodini. Tačno se zna gde sam, gde se krećem i gde sam otišao, gde oni ne znaju te ljude i javljaju nani i dedi, obrati pažnju, Srđan negde otišao, videli smo ga tamo, gubimo se trag, pitaj ga kad bude došao kući, gde se on smucao ceo dan. I nana priča s tom komšinicom, nana koja je obrazovana, vaspitana žena, kaže, videla sam se danas sa ženom Duleta Govnara. Pa će on u petak, ja kažem, ono što priča, što ona kaže, što, šta? Kaže, Dule Govnar.
Pa govnar, to je titula, on je kao ser, kao lord. Dule govnar, on vozi kamion koji prazni te septičke jame. To su deca Duleta govnara. Ja mislim da na spomeniku piše Dule govnar Panajotović i deca, znaš on, znači, to je titula. I ti to, znači to kad prođe kroz tebi i kažeš ljudi, pa ovo morate opredeli za neku scensku aktivaciju jer, pazi, ovo je toliko duhovito, šarmantno, do ono situacija da komentarišu ljude, pošto je Ana živjela u kući, dođe tetka Zora, razgrnu zavesu i sad komentarišu ljude koji prolaze. Pa vidi ga ovaj, pa gradniče, pa kakav on, pa šta on, vidi kakav mu nose u kvrči, onako, kakav, i kakav mu nogice, ovog. I sad ti to slušaš i kažeš, ljudi, potreba ili pisati, pa se ono, pa nije slučajno Pavić koji nije iz Vlasotinca, njegova žena je iz Vlasotinca, a on je čak nešto sa nekog ostrva iz Hrvatske, ali je radio u sudu, on, pa to što on piše, vruć vetar, svesne ljude, bolji život, pa to je taj Milje Vlasotinački. I stalno se provlači taj neki dijalekat i ti neki odnosi. Čkalja u vrućem vetru ono kazanče pa pušta vodu. Pa ja sam se na tako kazanče umivao. To se puni bokalom i zatvori se i tu se ispljuskaš, a dole ide vangla i to se iznosi. Prosto voda se štedela. Znaš kad kažu, ljudi su se kupali jednom nedeljno. Sad se dokazalo i da je zdravstveno to ispravnije, sepitel, ne znam, čuvao je ono. Ali voda je bila skupa. Da. Ne skupa u materijalnom smislu, nego prosto treba se zezraš bez tim, treba da je zagreješ na šporetu. Ti sad imaš bojler, upališ, nemaš pojma ni kad si ga ugasio i kad si ga upalio. Druga stvar, i tad je bio su crnogorci, oni što bunari. Donose na onim žene, na glavi nosi neke čupove od 20 litara. Znači, voda je bila ono, ozbiljna... Pa nije bila toliko dostupno, pravo si. Znaš, to... I morao si da se ozbiljno potrudiš, jer sami si da tebi, ne znam, bunar presuši. Pa ti se upucaš odmah, čovječe. Pa ne ti, stoka nema da... Znači, tačno. A oni, pravi oni, stvarno, tradicionalni, on kaže, nikad ne sedam za sofru dok nisam stoku nahranio. Pa ti taj odnos. Oplakuje, ugine mu krava ili ne znam, big, šta ti je, znači, to je šteta za porodicu, koji je član porodice. E sad, Jagodina, nismo mi držali životinje, na, kažem ti, preko puta smo bili kulturnog centra, odnosno doma kulture, znači strogi centar, ali cijela ta ulica imaju septičke jame. Posle ću uvesti tu vodu, kupatilo sve, veruj mi, ja uopšte ne pravim razliku, čak, kažem ti, nostalgični sam prema tom periodu. Burek u Jagodini je na osmine, nije na grame, pa su deca oslobođena, vjerojatno, tog pitanja iz ovaj, geometrije. I tako neki on, naš, Ratko Sodađija, umre, živo je koji Vlasta, 95, koji patrijarh. Znači ti ljudi su, eto, da. Ceo život, soda, voda, kokta, klakiri. Znači si nekad to pio? Jesam. Znači, to košta 3 dinara. Kad je digao na 5, zove kum iz Jagodine, rekao, vrtno su ovi u Atlanti sad uznemireni, Coca-Cola tamo i ovi. Digao je Ratko na 5, ne znaju zašto, šta se desilo. 3 dinara, da li si svestan? Čoveč. Sad je možda 20, a kako ti kažem, odi u kafi, zapravo kupiš koktu, Coca-Colu, bilo šta. Ali to su pločice klozetske, ono, naš, kao da su pod zaštom UNESCO-a i pogledi ti onaj špijunu ladnu koktu i gledaju tamo, naš, ono, kao i burek, ako si video nekad te stare pekare, ide izlog, pa je tu ona daščica na koju ti jedeš, da bi gledao. Ne vrlo sad da bi gledao da neko tebe dok jedeš, malo je to neprijatno, a da ne gledaš u zid, nego da gledaš negde i jedeš. Prvo da ne znaš koliko si pojao jer si ponovno yes. Utakli pogled, yes. Ali to su neke stvari koje su meni, kažem ti, ono obeležile detinjstvo. A reci mi, da, na primjer, pekara kod Ljupčeta, ne znam, sad meni je to najbolji buri, pošto sam ja studirao Rudarsko-geološki fakultet i to je u Đušinoj preko ženskog, preko puta kod ženskog... Trovača. Šta? Da, su njega zvali kod Trovača. Pa ne znam. Rudarsko-geološki? Da, Rudarsko. Tamo u produžetku malo. U produžetku staklena trafika. Tako je. I to je bure kod Ljupčeta. E, on ima tako. I tu je staklene... Tu nema, samo što ne tražiš ono broj za sutra, da, ja bih sutra da se, ako mogu, najavim. Znači... A šta si završio na Rudarskom? Geologiju, geotehniku. Tast mi je profesor bio na Rudarskom geološku. Kako se zvao? Umro je jedničak pre 2 godine. Aleksandar Đorđević. Aleksandar Đorđević. Dejan mu je asistent bio. Mislim, divan tip, onako deka iz urbenika sa brkovima, proćelav, onako... Kao deka pravi, kažu ti posle. Da, dobro, mogu. A on je ono, ceo život je na Rudarsko geološko. A šta je, on baš na geotehnici? Predavao je neku geofiziku. Si imao to? Aleksandar Đorđe. A, jesam, imao sam, ali to sam ja imao samo u prvoj godini. E, pa dobro. U drugoj, izvini, u drugoj godini sam to imao, da. Da mi je taj Rudarsko, ono, govorio me za, znam za tu burekđinicu koja je... I sa tim nazivom Kotrovača, kao zašto bi sad ono... Pa, ne, to je urbana kao legenda, ne, ali ne. To je verovatno zato što, kažem ti, to je red. To je red. Dan danas. Da. fenomenalno si pričao o tom periodu u Jagodini i nekako
to je nešto što nas sve kao nekako okarakteriše, ali ono što mi je ostalo upamćeno i kad sam istraživao vezano za ovaj naš razgovor, jeste što nekako ljudi uvek tebe vezuju da nisi iz Beograda. Dobro, ti dedo nisi, ti si Zemunac. Zemunci bi sad rekli, jesi Zemunac, pa kažite ono, Zemun, da. Pa sad Zemun pripada Beograda, ok, Zemun zarez Beograd. Da. Srki Jovanović, moj mlađi brat, tako ja volim da je on, kad me ono, kad priča o meni, kaže, Srki je jedini Beograđanin za koga mi ljudi, a odakle je? Da. Znači, to kaže, Beograđanin, ma dobro, pustite da on živi, nego, znači, ne žele da veruju da ovo je čovjek. Pa dobro, ja imam to i danas, ono, to je ono pijac, ono, prosto ljudi žele to što vide o meni, kako ja to, da to bude i ja se i trudim da ih ne razočaram. Nekad supruga moja, ne razmišljajući o tome, nego ljubio, ajmo, idemo, treba spremam ručak, sad se tu sad. Ja sa svakim popričam. Jer shvatam da bi ga uvredio, sad kad bi ga ono nešto kao otkačio. Kao u onom serijalu što si išao po pijaci, ali otprilike tako ti izgleda. Pa nije, ali on i priđe i kaže ti, i sad ti da ga otkačiš, pa kako ne poštuješ tu njegovu hrabrost, da on kaže, ma pitaću ga šta, kako da, znači ti si ga šokirao, ubio si ga time, sad kaže, beže bre tamo ili ne znam da. Ono. Ne. Ali ja da razvijam i kore za pitu i gibanicu, ja bi isto se tako ponašao. Znači, prosto, mislim da je to pitanje vaspitanja, to nema veze sa profesijom. Znači, to je došlo u vaspitanje. Pa mislim da da. Prosto iz tog miljeja sam. Ja sam se javljao kao mali ljudima i koje znam i koje ne znam, starijim. Da, to je to... kultura, da. Šta ti je? Da prođem pro nekog, baš me briga. Ono. Da budeš, pa bre, učiteljica prođe, već me zaboravila kako da sam ja bio njen đak. Meni ispadaju ruke iz džepova, idem pored nje kao kreten, ono, znaš, kao, šta ti je, ne znam, učiteljica. Znaš, kao, šta će ti izgrdi, sad će te uti za uvoš, da. Pa to je tako ostalo. I to je to. Zanimljivo. Nije, zanimljivo je bilo kad sam gledao taj serijal, nije Dođi na večer, kako se zove? Na večeri kod poslednje, bravo, da. No, oduševio sam se, ti si dobio čvarke, razumeš? I onda si našao neke, nešto, ne znam šta ste jeli, ti si rekao... Hop! Ne, oni su jeli. Aha, da. Kaže, ljudi, kako slatko jedete, ono kaže, pa pridruži se. A, pa neću da idem sad ono mufe. Da, da. Evo ja dajem čvarke, kao otvaramo da. Moje. A oni jedu neku švarglu, nešto... A tebi voda ne ostaje. Ja sam pihtije jeo rukama. Au. Pa to je omaš pihtije. Da, da. Ja sam sad tražio esceg, neko bi rekao, onda nemoj jedeš pihtije. Idi, znači ti. Pa kako sad ti esceg? Rukama, bre. Ja kada vidim pihtije, ja se setim ovaj 7,5 filma. Si gledam. Znam kako ne. Kad jezdiš, ljudskog, ono, au, vrate, kako. A dobro, ali s kojim on uživanjem jede? To je nešto nevratno. Ali to i jeste film i omaš sedam tih grehova. Da. Či mi smo alavi. Sad ti kao pokvarila ti priču to što si ti čuo da je ona. Ma ste mi to jelo, ono? Šta te briga? Znaš, ono, El Palou, pa jedi, obriši, znaš, ako ti to... Pa, imam baš da se, ono, sad kontrolišem se. Dobro, ovo je bilo teatralno da sad jedeš rukama, ono. A ne mislim u tom smislu, strano, nego kući, da... ono, kada nema publike, kada nema, ono, žene, kao, trš, ponašaj se. pa ko nije? Pa laže taj. Onda je taj stvarno da. Paćenik, nije mu dobro ako on... Znaš, koliko se meni puta desi da držim u ruci, na primjer, nešto i uzimam sledeći, kao. Hleb da zagrizem i da mi stoji i da sam uzeo drugi. To nije ni greh, to je strašno. To je stvarno dijagnoza. To je ispitno pitanje na neuropsihijatri za veću ocenu. To je stvarno bolest, patologija. Pa dobro, ali nekako... I to mi je, znaš, ono, zapitam se, Bože, koliko sam... I onda kad uzem taj što držim u ruci, to je taj nešto sam uzeo, nego kao što držim u ruci, nije to. Ovo je slađi. Pa ti nemaš, na primjer, lavove da su poklali 12 zebri i one ležda mu smrdele se, a oni su pojeli pola jedne. On stvarno ubija i jede koliko mu treba. A čovek je stoka. Znači, on ne zna. Pa zato, znači, ne razmišljamo. Nisi se ono... Znači, mogu i pojedeš i 15 jabuka i 20. Ti nemaš svest. Hleba si pojeo koliko? 1, 2, 3, 5 parčeta. Tu se razlikom očigledno od... Da, od životinja, dobro. Pričali smo sad o alavosti i o hrani, ali ono što mi je zanimljivo jeste što tebe ljudi, ne znam zašto, ali vezuju da si fenomenalan kuvar. A ja sam skapirao iz određenih intervjua da ti samo u suštini voliš da jedeš. Ja sam čak radio i kuvar za bebe nekih 20 epizoda, čista nameštaljka, gdje žena startuje mene i suprugu koja je u drugom stanju, a imamo već ćerkicu, i ona kaže, ja se izvinjam, vi mene ne znate, ali samo da vam kažem, blago vama. Ona kaže, što, ono, potpuno, baš ono, ludnica, da. Jurimo, deca, lekari. Vaš muž? Pa on i kuva. Ona kaže... Da. Pa da li si kući? Pa da li si jedan obrok u temi u kući? Keziš se tamo 20 epizoda. Kao ženče, a kome ćeš ti sad to da objasniš? Sve su ono argument na moje strani, pa si luda. I onda, na primjer, kozina deca bak se uzimali. Pržim kajganu samo.
Ćiđina ili Ćađina, Kajgana. Jel može Ćađina? Kaže ona, čekaj me, deco, koliko sam ručkova spremila? Pa det, mamin pasulj, mamina musaka. Ćiđina, Kajgana, pa šta je on? I čak je rekla, ćera, pošto je gledala jednu emisiju, rekla, teta, a će napraviš nam taj bujončić? Kao ja pravim i bujončić. Pa kaže Jelena, pa ništa, ajde pravi te bujone, šmekiru, a ja ću da se jedan dignem noge, gledam televizor, a ti izvoli, pošto je vrhunski kuvar. Tako da, evo, ja sam sad ovo rekao i time sam prosto moju ženu glorifikovao i ti gojena pije desna, gdje rekao, ženče, tvoja klopa, ne može se poredi, ovo sam, ja sam... Ali si probao nekad da te stvari koje si spremao u toj, eto, tom serijalu za decu, ovaj, da probaš kući da napraviš? Pa, znaš šta? Ili je prošlo ne? A ne, ali postoji receptura. Da, da, da. I stvarno ti ako se toga držiš, ti možeš to da, pa to je i pravljeno za tate, mislim, one roditelje koji su kilavci, ne sad za Mišića koji je majstor i sad on to da žonglira dok radi, nego baš za tupsone koji ne znaju da evo napravi, nije ništa, ide postupno sve šta, kako. Mislim se, sam sam nešto kao pravio, pa sam ubacio neko pečenje, neko meso, pa sam uključio špored. I onda je rekla Jelena, to. Ne, može lutko da se ubaci pa da se uključi. Nego se uključi, pa se čeka da se zagreje rerna. E, vidiš kako se pokazalo da si dumpster, samo to niko primećuje. Znaš ono kao, ako ženče, pa ako si ti primetila, primetila još pola auditorijuma, da li... znači jesam dumpster, ja se ne branim, ja kažem da ne znam. Da. Kako ona gleda uopšte šta ti radiš? Ma ne, mislim, prosto, pa to je, kako ti kažem, život sa nekim ko nešto, prosto ti si tu ćale i muži, znaš, ja sam sišao u Grčku, a ćerke idemo, ovaj, ja i ne znam, mlađa, iza mene supruga i starija, i sad kaže, ova, supruga kaže, e, ovaj, sad prođe ova devojka, pa reče, evo ga onaj glumac, a moja ćera zokrene kaže, gde? To je negde, pa da, šta, ti si tata, to ide kupi sa tamo breskve i krofne, a gde je taj, znaš, gde su glumci? Gde je taj glumac? Pa da, to je tako. Strašno. Koliko ti to smeta ili da li ti uopšte smeta? Ne, pa to je Jagodina koja mene štiti. Aha. Znači, u Jagodini mora budeš na zemlji. Nema da ižeš nos, odmah si pred... Kako, odmah te zezaju. I tako i treba da bude. To je dobro. To čak kažu da je, na primjer, vladalo u Sarajevu. Bijelo dugme, Zdravko Čolić, oni su u Beogradu videli da su zvezde. Tamo te ne padne na pamet. Da ti stoji ploča u izlogu i da ti sad nešto likuješ, tebi je neprijatno, ti ne izlaziš tog dana da te raja vidi, da te zeza. E, to su te zdrave sredine bile i ostale, čak i glumci koji su iz unutrašnjosti, oni mora da pobegnu, znaš, nisu u kraju, ne priznati, nego evo ovo, da se ne shvati pogrešno, nije to priznanje, nego to je prosto da ti se saseku krila zbog tebe, za tvoje dobro, jer samo u takvim uslovima ti možeš da stvaraš. Ako ti sad postaneš neko da ne znaš gde udaraš, onda može da se tresne u pod i da ti ne bude dobro. Zato je dobro da te stalno neko obuzdava i da kaže ti si jedan od nas i to tako prihvati i ti tako živiš i to je to. Na primjer, vidiš sad kad to pričaš, ja sam napravio jednu, i to se sećam, pošto sam ja na primjer od neke 2004. pa do otprilike 2008. tako nešto, stalno bio u Sarajevu. I primetio sam jednu neverovatnu pojavu, a to je, na primjer, u Beogradu kada šetam, ti ćeš se stalno susretati sa pogledima ljudi. Znači, ne, ja sam potpuno anoniman lik, znači ne sad kao ti, pa sad ne primećuje, on je poznat ili tako dalje. Nego potpuno ideš i vidiš da ljudi te gledaju, znači da uzmu i da bace pogled na tebe, pogotovo kad ideš sam ili kada neko ide sam, on će da malo uzvrne. U Sarajevu, svako gleda svoj, ono, uopšte ne možeš, čak sam to primetio jer sam ja takav lik, ja idem i kao gledam ljudi u oči, posmatram i tako dalje, i primetio sam da što ti sad kažeš, uopšte nemaju nikakav obzir ka tome ko si ti što sad ideš tu nešto, znaš, uopšte ne obaziru se na to da si ti neko, ovaj, i sad me interesuje, da li je to stvar manje sredine ili je to jednostavno do sredine, jer Sarajevo nekako ima svoju energiju, to je meni nekako baš bilo čudno, jer ja sam samo slušao priče, rocker sam iz kuće, se slušalo kod mene sve to što dolazi iz Sarajeva i, ovaj, i onda nekako meni taj grad, ja sam ga barem doživao nekako baš onako čudno, nekako drugačije, ne pa znam. Pa ja ću ti kažem, apropo... I, da li Jagodina isto ima tu energiju svoju, mislim? Apropo to, Knez Mihajlova, pa na primjer u 11, 12 vrvi od ljudi,
I ti stvarno, ako razmenjuješ te poglede, vrlo verovatno da na Kalemegdanu, kad pređeš tamo, da ti nije dobro. Energije. Ti si poprimio sve te energije od tih ljudi i njima si dao svoju. I ti gledeš na Kališ, ti kažeš, ljudi, ne znam, sad treperim, a ništa nisam konkretno, sam prošao ovom ulicom. Jer si to radio. To prosto nije prijatno. Pokojni Antonio Bourdain, ovaj kuvar, on priča, pošto je on Njujorčanin, kaže, ljudi, nepristojno je u metrou da gledaš nekog u oči. Još ako možda izdržiš više sekundi, može svašta da ti se desi. To je prosto, čak u životinskom svetu, znaš, ako pogledom pratiš lava ili skreneš pogledom, onda te on pojuri. Znači, to gledanje, to ne je dobro, što bi rekli južnjaci, ta razmena energije. Gledaš u boks meču, ono, imaš ovi, znaš, kad ih sudija kad im priča pravila, ima ovi što te gleda, ima ovi što gleda u pod, što ne znači da on, čim će onda boksuje, nije on plašljiv, nego ne želi da ga to sad nešto remeti. U tenisu, sad Nadal, kad je pozvao ovog malog da mu nešto kaže, da tako ne može se ponaša, to je incident bio, tu su svi o tome, nema razgovora između njih, ne znam si primetio to, kad sede, ko stigo prvi do mreža, on sačeka da ovaj sedne, onda on prođe. Pre toga su oni sigurno tamo u slučionici sve pričali, pozdravili. Da. Znači, nema komunik tog tipa, to dekoncentriše čoveka. To prosto ne smeš da radiš. To su kao neka pravila. Pa evo, zar to nije objašnjenje koliko je to gledanje, negledanje? Pa nije isto. Dobro, ne znam. Mislim, znaš kako... Evo na sceni. To naravno sad ne glumac na početku, ali sa nekim iskustvom. Neko kašljucne u publici. I da ti dođeš do rampe tamo, oni da ga pogledaš sa scene. On bi umro. On će da umre. To je kao da si sve reflektore na njega usmerio. Jer oni gledaju tebe. I preko tebe, sad, aha, znači, fokus je na nekog ovde i samo znaš, a ovaj, ili nešto, zvoni mu telefon. I ti ga samo ono secaš pogledom. Kao da si ga ogolio, kao da si ga popeo i rekao sam, evo, to je taj kreten, što ne znam. Znači, sledeće da izađe da napusti salu. Eto, to je ta težina. Dobro. Sada kada si iz Zemuna došao u Beograd, kako ti bila šalice? Pa ja ga ne, ali brat moj je pošao maltene u školu i on Zemun, znamo gde smo živjeli. Prvomajska, Pionirska, dva smo neka lokaliteta i to je stvarno srce Zemuna. Gardoš na koji ćemo ići, evo igramo, igramo sad u petak i 22. to isto petak, jula, pa to je kao da si u Kotoru, kao da si ono Popločana na Grobljanska, pa gore, pa ona Kula. Ko ima nekretninu ili kuću na Gardošu, taj lud ako prodaje. Prijateljica moja koja je sa RTS-a, tamo ima kuću. Ja kad sam ušao sa ženom, kad nas je pozvala na kafu, njena terasa koja gleda dole na Dunav, ona dole kao neki ono provalija, ja sam rekao, ja da imam ovakvu kuću sa ovakvim pogledom na Gardošu, ja ne bi išao na more. Ja sam to izgovorio kao neki čobanin mali koji je ono pao s Marsa. Ja ne bi išao na more. Da, da. Ovo, to je genijal. Eto, to je ta vrsta. Znači, Zemun ima tu neku dušu. Znači, neko da kaže, ima i Mirjevo, verovatno. Sad je mogu pričati o Petlovom brdu, da i ono... Mirjevo brdo obeležilo moje djetinstvo. Ja sam mislio da je da Mrazda živi na Petlovom brdu. To je tako, ta konfiguracija terena, taj sneg, te jelke, kad napada sneg, to izgleda kao... Ono, Laponija gore, ako je Laponac. Laponac, da. Ili iz Lapova. Šalim se, ali... Kako si ti uopšte doživeo uopšte sebe kao glumca, kao, ej, ja sad idem na fakultet da postanem glumac? Mislim, ne u smislu odakle ti ideja, to su klasična neka pitanja koje postavljaju. Ne, mene samo interesuje taj osjećaj kada ti ideš da studiraš. Evo polazim od sebe. Upisao sam fakultet, ja nisam uopšte doživljavao to da ću ja sada budem geolog. Znaš, ono, kao, idem, završavam neki tehnički fakultet, posle toga ću da radim struku i to je to. Ali ti ideš i studiraš nešto da postaneš poznata ličnost, da postaneš glumac, da postaneš nešto što je generalno većini ljudi, to, pevač, glumac, ideal, u smislu, ja, kad bi ja imao da mogu da znam da pevam, znaš, ono. Pa, da li si još ti imao taj osjećaj? Ako je u osnovi to, bit ću glumac, bit ću poznat, nema vajde od tog posla. Pa da kakvi glumac ima u Somborskom narodnom pozorištu? Da se smrzneš. U Srpskom narodnom pozorištu. Ljudi ne znaju da oni postoje. Jer danas je mera da se pojaviš na ekranu. Što reče Zijek Sokolović, ti sad da prođeš go kroz Knez Mihajlovu, ti si 5 dana na naslovnim stranama. Možda kažeš, a ja sam uzgled i inženjer, ali sam nezaposlen.
Pa što ne kažeš, ima, sad ćemo to zaposlimo. Morao sam go da prođem, ja sam bio inženjer i pre nego sam go prošao kroz Knez Mihajlovu. Ali to je način da skrenem pažnju na sebe. Stanislavski otvara taj sistem glume, to je, da kažem, udžbenik koji je ono, naša Biblija, on je najpoznatiji teoretičar glume, kaže, volite umetnost u sebi, a ne sebe u umetnosti. Postoji sigurno i neka akademija u, ne znam, na Gorno Karabahu ili nekom u Indiji, da mi ne znamo da postoji, da isto se neko tamo trese na prijemnom, da će ga primiti, a mi ne znamo da oni postoje uopšte. Znači, to voliš u sebi, to želiš, to je osnova da se time baviš. Jel, da li to priča Srki danas, pa ne, ili Srki tada? Pa nemaš ti tatu, razumeš, pa, ti imaš to nešto sirovo. Ajde da kažemo, Srki onda i u drugoj poziciji sam bio. Ja sam pre toga završio jedan fakultet. Mm-hmm. Onda mi je nekako, na primjer, na režiju pozorišnu i filmsku, se insistira da već imaš njihov test, na primjer, opšte kulture, koji glumci nemaju, je ubitačan. I on stvarno mora da bude, jer to mi kažemo, reditelji su intelekt, a glumci su fizikalija. E sad imaš glumce koji su se ono, radili na sebi, govore jezike, pročitali Boga Oca, i ti vidiš, a ne u glumi, ti vidiš to i u sportu. Ti gledaš na neki Mourinho, on govori 5 jezika. Gledaš Đoković, on govori 7. I imaš neke tupsone koji, ne sad da vređam, nikog ne pominjem. Pominjem ove koji su stvarno elita. Znači, ti moraš i u sportu danas da budeš, šta ti je, neobrazovan i ono. Ti moraš, pogledaj ove košarkaški naši Obradović i treneri, kad vodi Panathinaikos ili ne znam, pa na 3 jezika razgovara, s ovim na engleskom, ove naše pičkara na našem, ovima, ti vidiš kako mu mozak radi, bre, 200 na sat. Znači, mora, elokvencija, inteligencija, to je prosto, fudbal je danas, fudbal, njega sam trenirao, pa sam ga sad donuzao, ali ti kad pogledaš Đoković, kako se on sprema, to je nauka, bre, to izlazi iz okvira sporta i sirovog nekog talenta, to je talent. Ti moraš da razmišljaš kako ovaj preko puta tebe i kad ga lomiš. Ti ga lomiš na psihološkom planu, a ne na nekoj tehnici. Pa i on ima tehniku. Oni svi imaju tehniku. Ko osvaja Ligu šampiona? Trener koji bolje relaksira ekipu, to je izgovorio neko. Koji relaksira. Šta ih uči on? Žongliranje, štopovanje, taktiku. Pa ti lud, to učiš u omladinskoj školi, već znaš. Nego sad, da li si se kakio, pa ne možeš da prevaziđeš da si u finalu i da ćeš da možda osvojiš to. Ili ti kažeš ljudi, dajte meni loptu, ja šutiram odlučujući penal. To je radio Siniša Mihajlović. Jer ja sam bio treći po redu. Ide kapiten, ne znam li, da ja gledam kad je neka odlučujući meč, trener na straži. Kapiten namešta štucne da ne pogleda, onda on preskače njega, gleda ovog drugog. Ovo je drugi naš Češka, ja ga gledam u oči i čekam da mi kaže, Siniša, uzmi ti onda. Sale Đorđević je 2 puta onu trojku bacio. I sa Partizanom i sa reprezentacijom. Znači, i u glumi, naravno, ti kad si ono klinac, znaš, upisivali su ljudi glumu i sa 17 godina, a upisivali su i sa 27. 10 godina, kad imaš 50 i 40, su nijanse. Kad imaš 27 i 17, čovek, ti si dete neko. Ali gluma, Vlasta nije dozvoljavao da mu persiramo. On je jedan od nas. To je jedan preduslov da bi mi mogli da se igramo. Da se poništimo. Ne sad, ti si zvezda, a ja sam miš neki. Ti to znaš negde i poštuješ me. Ali mi da bi se igrali, mi moramo da se otvorimo, opustimo, relaksiramo. To, zvezda, dećeš, naslovne strane, to ništa. Samo a kad si to osvestio? To te samo ometa. Pa nema, kako ti kažem... Jer nekako, meni barem, eto, svi glumci koji su bili, ja sam stekao utisak da je taj fakultet neki bubble. I ti kad izađeš iz njega, ti si u nekom, ti si sve vreme tu u treningu, sve vreme glumiš, sve vreme radiš, sve vreme, znači to je kao da si ono zaposlen u nekom pozorištu. Gluma je tako, da. Maraton, nije trka na 100 metara, to je profesor Vlada Jeftović stalno govorio. Znači nije sad ti bljesneš, ono, ti treba da traješ, da raspodeliš tu energiju. Onda faktor sreće, da baš ti dobiješ ulogu koja će... Ja sam na akademiji počeo da igram od 2. godine. Prvo jugoslovensko-dramsko, onda narodno. A kad me neko pita, ja nekada sam bio najbolje na klasi, nego se okolnost takva desila, da je asistent teo, da, pa je rekao, Srki, aj dobro si tu, aj dođi, Mijač pravi, ono. A to je mogu da bude i Đura, a možda i Žika. E sad, treba da iskoristiš tu šansu. Onda treba da budeš ambiciozan. Naprimjer, ja nisam, ja nemam tu potrebu da ne znam, meni je porodica, ne, ja, pa kažem Jagodina, ne Hollywood, a ne Jagodina, da se, kad bi Jagodina imala pozorište, neko ono kao što je Sombor, ono,
A ima mnogo jagodinaca, na primjer, u Somborskom pozorištu, ne znam, znaš, jagodinci upisuju Novosadsku akademiju, to je tako, nekako, ne znam, nemam objašnjenje, i stvarno drmaju SNP, Somborsko, odlični su. Jagodin ima najjači festival posle Sterije, Dane komedije, znači mogla bi da ima i neku zgradu koja, sad se to nešto kao, navodno, pravi, ne renovira, nego se pravi, ono, 600 mesta da bude pokretna bina, jer dolaze ansambl predstave. Znači, ti to moraš u glavi da razjasniš. Ti se baviš glumom i u Kruševcu, baviš se u Beogradu, ćeš da se baviš glumom ili da te znaju, vide i ono. Ako ćeš time i to želiš i onda ideš po nekim realitima, muvaš se tamo gde ti nije mesto, to ima svoju cenu. Svako nosi svoj krst, a i publika ne možeš da je prevariš. Oni će da prepoznaju. Pa kažu, ovo mi se sviđa, ovo mi se... Može rođeno dete moje da igra... Ako je neko bolje od nje tamo na sceni, gluma je kao i sport, transparentna delatnost. I kakav si, ne možeš da sakriješ to. Možeš da se prevrneš. Pa svetlo je rađeno da budeš na svetlu. Nema mane i hendikepa koje imaš da sakriješ na sceni. Pa kako, samo se tobom, pa tebe gledamo samo. Šta kraća ti noga, ćelav si, šta? Pa sve vidimo, si lud, kako misliš da... Znači, prosto gluma te u tom smislu. E sad, najgore ako je nekom frustracija pokretač, ne u glumi. U politici još gore. Pogledaj vojskovođe sve i predsednik, sve su neki kretenčići, kepeci, grbavi. Pa ne, nema neko da kažeš Dasa. Dasa i vodio je. Pogledaj Hitler kako se ponašao. Pa to je, da kažeš, ljudi, je li moguće da je ovaj čovjek vas, kako za nije neko rekao, je li ovo je lud, gledaj ovo ponašanje, ona histerija i ono, zahvalan za naš posao da ga imitiramo i da se ono, ali kako je on mase neke, kako je neko bio zaljubljen u njega, kako je, znaš, to su mi stvari koje, pa ti danas i u nekom monaškom životu, ako razgovaraš sa crkvenim velikodostojnicima, on to ne može u urbanoj sredini da zadovolji. On mora da se skloni u manastir. A ni manastir više nije, ako je u manastiru 20 monaha, pa imaju klopu, imaju dva džipa i mobilne telefone, ni to više nije, nego onda dolaziš na nivo brvnara, gde je jedan monah i kažu njemu sledeću divlje ptice i on mazi vuka. Pa znaš ko je to mir? Ali on to ne može na Vračaru. Da drži da sad dolazi, ne znam, bengalski tigar i on ga malo pošaška i onda kaže, vratite ga na Dorćolu zoološki ured. Nema toga. Znači, to je, on je gore, negde, čuka neka, i ti vidiš prvo njegov mir i taj mir životinje prepoznaju. I oni se njega ne plaše, ni on njih. I to je mera. Da. Znači, kad se završava pozorište Jagodini? Pa nešto je stalo sa radovima. Mislim, ja ono pitam, proveravam. Pa ne mislim... Su objavili već konkurs. Kad se seliš? Već dve godine to počelo. Ne. Ja ne razmišljam u Jagodini da se bavim pozorištem, što je još ono... Ja mislim da provedem neki ostatak, nadam se, kao kvalitetan, pa ako je obio nekvalitetan. Ali čekaj, zar nije svima uzor ovaj Vlasta i to? I... Vlasta je veliki mučenik bio. Ne znam da znaš priču za njega, on je na Golom otoku bio. A kolega Toni Laurenčić je najbolju definiciju dao za vlast. Ja kažem, Toni, u čemu je ta vlastina tajna u toj dugovečnosti i nasmijano? Kaže, Vlasta je savitljiv. Ne možeš da ga polomiš. To je mnogo, to je baš dar. Pa znaš šta, ja gledam, na primjer, moj deda nije bio na Golom otoku, ali je bio ranjen za vreme Drugog svjetskog rata i on je već sa nekih 19 godina bio invalid, u smislu ta noga mu je bila ispravljena, nije mogao da je savije i stalno je morao da pravite polukružne pokrete sa tom nogom. I sad, ja nekako doživljavam to nije ko danas. Tada biti invalid je mnogo teže nego danas. Osuđuju te ljudi baš onome o čemu smo i pričali, kad uđe policajac ili neko je nešto skrivio, to je... I onda gledam, na primjer, njega i njegov život, koliko je on baš to. Ništa nije moglo više da ga polomi, znači da je on, i pretpostavljam da i Vlast je isto tako, ono, doživeo je to nešto što je bilo bolno za njega i onda sad sve ove druge stvari koje su mu dolazile tokom života su njemu bile smešne. Ne znam, možda grešim. Gde je hendikep, ako si dobro potkovan, može da napravi od čoveka genijalca i još nešto više. Da. Obdarenost može da ostane na tom nivou i da ti ništa nisi dalje uradio. Tako da, retki su talentovani, obdareni i radni, vredni. To prosto je nenormalno. Pa ne, nenormalno. A bilo je takvih. Mnogo malo. Znači, talentovan si i 5 sati bacaš loptu u koš.
Ne, obično si najbolje igraš udal u kraju. Ti nikad nisi otišao na trening Zvezde da kažeš ljudi, mogu ja treniram ovde. Nego mora neko da te nađe, da te odvuče tamo. I ti odeš opet za trening jer ti to tamo... Pa to je kao dete koje zna da sabira množi nju doslovno do četvrtog razreda. Pa zaista doslovno. Yes. Jer je škola nije pravljena za njega, nego za ove mediokritete da onda njega obuzdavaju, da svi budu, da bude 12 odličnih, 14 vrlo dobrih, a ne on genije i ovi tutumraci. Ne, ne, to nije dobro za razrednu i za učiteljicu. To njega onda obuzdavaju. Mislim, ti obuzdavaš nekog ko možda trči 100 metara ispod 10 sekundi, trči 15, bre, trči 17, sad trčiš 10 sekundi, konju jedan, ubijaš mi ovu decu koja bi se... E, ti znaš koliko je to pogrešno? Koliko je to opasno. A čekaj, ti si živio u takvom sistemu. Pa jesam, ali kako ti kažem... Da, ajde sad da ne osuđujem tebe kao tebe, nego me interesuje da li si ti to tada primećivao. Tako se uzmem čašu vode. Ajde, popi, popi. Hvala. Evo, zajedno ćemo, ajde, živeli. Ja pamtim to vreme, to je ono vreme mračno što kažu ti to komunist. Ljudi, mogu si da spavaš na ulici. Trta pandur sa kratkim, malo pantalonem u 20 cm kratki, i nakon, znaš, zategnuti mu dupence, ne možeš ruke staviti. On je sve, on je vrhovni kasacioni sud, on šamara rešava u kraju, i to ne ide na neka ročišta, kakve nanogice. I sa nanogicom si već, imaš ubistvo iza sebe, imaš, ko zna šta već imaš. Ovo on rešava, odmah te reši, te ne padne na pamet to da radiš, i vrlo brzo se to izleči kod tog nekog ko misli da bude asocijalan. Ljudi u Jagodini su bili, na primjer, neke fabrika kablova, Juho, neke dve, tri fabrike, ljudi nismo imali potrebu da žive u Beogradu. S tom platom išli na more, ručali u restoranima. Ne znam, danas... Da. Pitaj ljude, znaš kad ti kaže neko... Pa koliko ljudi uopšte može sebi da priušti? Potrošačka korpa za hranu ide, ako su dve plate, jedna plata ide za hranu. To je ono animalna potrepština. E, da jedem. A ne... Neko je rekao kao, a mi celu platu dajemo, 90, kad je baš bilo mračno, negde na zapadu neko gostovanje bilo, pa nekom strancu rekao, mi celu platu dajemo za hranu. On je kao, a šta jedete? On kao misli sad, pa jedemo jastoge svaki dan, a on kao, pa ja ne, ne bre, hrana za preživljavanje, cela mi plata ode. E, to je strašno. Sad, to je usud, što kaže Duško Kovačević, toliko smo bogata zemlja, ono što na divlje rodi, pa imamo svi za jedan obrok. Daleko toga da nemamo. Nimi smo došli na nivo, ali to je bahatost. Znaš, Nana je mene učila, Jagodina, ne bacaš hleb. Znači, jedeš, pojedi to parče. Iako si pojao pasulj, sad smo imali grašak, pojedi taj hleb. Nemoj da ga... Danas se hrana baca. Znaš, all inclusive, ja dovedem decu, mali su bili, Turska je kao mera za... Moje djece jedu pirinač i viršle. Kažem, daj sledeće budu uplatimo tiršu. U stvari, ne moramo, to ide preko zdravstvene knjižice. Kak' ime, pirinač jedeš i viršli, i krompir. Čekaj, ako ste šlogirani. Švedski sto, ono, ne kažem, kad umrem, volio bi da mi radite catering, vi u Kemeru, Beleku, tamo. Šta je, ono, izobilje? Koliko se tu hrane baci. Baci, da. I planetarno, i to stvarno strašno. Nana moja nekad prala one šolje od kiselog mleka. Pa će tu postavim stavi maline, pa šlag. Pa to poslastica. A ne ono, evo ti 200 dinara kupi čovjek, evo ti 500, evo ti 1000 jedi. Ne bre, jede se u pola dva, Nana pali testin, ona je radio, idu želje, čestitke, pozdravi, ja čujem iz dvorišta i ko kučence krenem da lučim pljuvačku, trčim da, znači, servira se, ide supa s knedlama, pa ide glavno jelo, pa ide posle ta neka... A danas, porodičan si čovek, kad ste seli za sofru, svi da jedete, to je eventualno nedeljom izla za slavu, to se jede s nogu, ko kako stigne. To ja, je vidiš, na primjer, mene, da, meni, na primjer, je to ostalo kao upamćeno. Kod mene se znalo u kući, kod mojih, u 3 sata je ručak. I to je nešto što je i meni bilo dosta čudno, zato što sam i ja kao neko ko je bio ono, u tom dobu puberteta. Zavidio si klincima koji idu u Meks, dobili kintu, a vidi mene, ludak, idem sad kući da jedem. Ali vidi, na primjer, šta je to? Mi smo imali dosta para tih 90-ih. Tata je lepo radio, bio privatnik i stvarno je dosta zarađivao i tako dalje. Ali nekako je to, bez obzira koliko imaš novca, to je ipak to neko vaspitanje i tog nekog kućnog. I evo, gledam i sada,
i ja i supruga, dobro, mi imamo malo dete, u smislu 3 godine, pa ta ti moraš, dobro, da, moraš da ipak organizuješ taj obrok za nju i tako dalje. Znaš, kad deca verovatno porastu, onda je to potpuno druga priča. Ali hoću da kažem, ja svaki put kada sam imao hranu kući, znači gotovo moji su tu, ne moram ja da spremam, ja sam dolazio na taj ručak u 3 sata i uvijek sam poštovao neku tu hranu. I to je nešto stvarno što mislim da je dobro. I čak i kada sam studirao, ja sam pre plaćao drugarima koji su došli iz provincije da mi daju abonetske knjižice da idem u menzi, nego da idem sad po nekim pekarama. Ali mislim da to dolazi od kuće. Pa jeste, pa naši sad ono kažu, pojedi nešto s kašikom. Da. S kašikom, ne da kidaš rukama i da je suvo. Ali moraš da razumeš, ja kad pominjem Jagodinu, znači deda kad je radio, nana je bila domaćica. I svaka ona žena u ulici je domaćica. Pa onda ona zna milion jela, nanine knedle u supu, to ne može da se napravi. Pa to nema šanse, nema šanse. Ali moraš da razumeš, moja keva je zaposlena bila, pa radi koji moj ćale. Pa ne možda sad kažemo, izvini, što me ne čeka ručak? Pa što mene ne čeka ručak? Ja to danas imam taj obzir prema supruzi svoje, koja je vredna, ali ona ima radno vreme. Ja kao glumac ga nemam. Znači, prosto, pre bi trebao ja da kažem, evo, ja sam spremio ručak, evo, Ljubavi, pošto ja ću dan kući s decom. Ne, dolazi ona i sad, Ljubavi, ja spremi nam nešto. Ona nas mnogo voli, pa to radi. Inače, da je malo, da kažem, ste vi normalni, bre? Ste vi, pa čekaj, pa ja radim. Šta sam ja danas, gde sam bila? Tako da, drugo je vreme. Da. Tu se pojavilo ove sad kao kuhinje za poneti. Gotovo jela, da. Raj. To je rešenje, izgleda. Pa šta radimo? Dobro, pominješ dosta kako se zove decu i rad sa decom i nekako, ne znam zašto, ali jedino mi Branko Kockica izlazi iz tog nekog šablona, da kažemo, nekih animatora za decu i glumaca, nekako i Manda i ti, dobro, nekako, ne znam, ja imam možda taj segment iz svog detinjstva, pa se sećam, sam je ostalo još jedno ime, nije... Peđolino. Peđolino, bravo. I on je isto, i nekako mene uvijek interesovalo, da li je stvarno ko što Srki u svom stand-upu priča da je najgore raditi sa decom, da su oni... Deca su, evo što ti kažem, na K1 ide problemđije. Gledao sam, da. Eto, ja kao ništa ne znam, i 4 dece, ja postavim pitanje, na primjer, da li tate mogu da rode bebu, ili kako može pauk mali da odnese kole, on... onda ti vidiš, ubiju se da ti objasne. Ali ako osete da izezeš, da to znaš, a se, samo se ugase. Ja sam doživio da sad snimamo to, pa ide pauz, idem sad do garderobe i klinac za ruku me uzme i ide, maltene, mi smo drugari, mi ne persi, oni, znaš, ja imam brkove, prosvet, ali ja sam neko kome oni pomažu. Tako i počinjem, imam veliki problem, i onda ja kažem. Da. I on dođe za mnom gore i kaže, jel mogu nešto da ti pitam, da ti kažem? I kažem, može. Ti si mnogo glup čovek. I kažem, tako znam. Pa ti baš ništa ne znaš. I kažem, ništa. Dobro, kao, on mene ne vređa. Samo će da konstatuje, znači, dobro, glup si. Glup si. Hajde, vidjet ćemo što ti pomoli. Jer on meni ubiše se da mi objasne. Imao sam jedan segment, to da li tate mogu da rode bebu. Ne možeš ti, nemaš sise. Ali vidiš ti kakvi oni odgovori daju inteligentni. Pa kažem, dobro, nemam sise, ali mogu da uzem, da im dam mleko. Pa ne možemo, oni sise. Pa dobro, stavit ću 2 tetrapaka. Ne! To je majčino mleko. A preko majčinog mleka, paziti, ovo je lekcija iz medicinskih udžbenika, uspostavlja kontakt sa bebom. To nije pitanje sad da ti dam čašicu, tutlicu, da. Sisaj. Nego mleko, sisa. Zašto beba prestane da plače kad ono, pa kad je majka prislavljena na grudi, ona se već umiri, da. Čuje otkud se ono. Znači, oni to ne znaju da objasne, ali su mi dali vrlo tačan odgovor. A ja kao, tu sam, ne znam, ništa. I onda kažem ti, ali on to konstatuje da sam ja glup, ne vređa me, ja priznajem, malo mu to i žao što sam tako velika glup, ali hoće mi pomoći. A to je preduslov, publika dečija nije kurtoazna. Kad igraš dečiju predstavu, ako si ono, ošljariš i ono, oni kreću da ustaju, da se kreću, da pričaju. Onda učiteljice ih umiruju, viče, kažu, ne, gospođo, nije do njih, do nas je. Očigledno mi još ljarimo, govorili, imamo sledeću u 1, pa u 3, aj malo se to ubrza.
a deca to ne trpe. I obrnuto, kad stvarno poveruju, oni su znojavi, oni su uznemireni, uzbuđeni, pazi, veštica, i se ti, pa gde, pa kako gde tamo, vidiš, i ti vidiš, daš, a odrasli su kurtozno, koliko kažu, kako su dosadni, kako je glupa predstava, ali sve kao keze se aplaudiraju i misle sve najgore o tebi. Ovi ti odmah kažu šta misle. Znači, nema kod njih podilaženja. Loši ste, zezate nas, nema, neće, gledamo, ustajemo, vrtimo se, idemo, jedemo, trčimo. To je to. Koliko je to? Ove, vidio sam, u stvari, teo sam ovo prvo pitanje. Za tu emisiju vidio sam, sam zaboravio koje je bilo pitanje, ali sećam se da je jedan mali lupio za to. Jao, koje je bilo pitanje? Nije bilo nevreme, nešto je bilo. I uglavnom on je rekao za to. I sad ti si se u trenutku odao, u smislu nasmeo si se. I njima se to toliko dopalo da su oni... Svaki odgovor je bio za to. Zato. A zašto on za to? Zato. I vidim tebe koji krećeš. To je. Kolac. Znači, ko je to ono, ja razmišljam da sam u njegovoj koži. Znaš ono... Pa nema li to isto, kako ti kažem, uvek od sebe polaziš. Nešto sad moram ja da ispravim, doteram. Znači, ako im promenite decu, odvrtni su. To dobro, možda menjamo 10 puta, ali moraš ti, da, bolje da, da. Ti, pa iz njih da izvučeš, jer oni nisu u osnovi ni gadni, ni pokvareni, ni sujetni. To je sve odrasla osoba. Sve to najgore, to smo mi. A sve ono najčistije, to su deca. Kako rastu, postaju i oni ovo, i prosto je to tako, ali sva sreća, naraštaj koji dolaze, oni su i dalje još on čisti, nevini, pošteni. Da, da. Znači, mi ih upropaštavamo kao što i nas neko upropastio. Ako je to, te neko upropastio. Da. I to napravio čovekom sad. Ovo, imam jedno pitanje koje mi je strašno bilo zanimljivo iz jednog intervjua. Reci mi, li imaju da tva deca afiniteta kad glumi? Pa znaš šta, starija završila srednji, drugi razred gimnazije, mlađa malu maturant završila je osmi, sad upisuje gimnaziju. Ova mlađa trenira odbojku ozbiljno nekih 6-7 godina, ali kroz razgovor nekako ona više ima tog nekog senzibiliteta. Ova starija je starija, ljuta, želi to, neće od mene, ne želi sa mnom o tome da razgovara. Ja sam inače asistent Irfanu Mensuru, sada evo drugu generaciju smo uzeli, ja mnogo bolje odnos imam sa mojim studentima nego sa mojom starijom ćerom koja je sva u negaciji. Mora da odraste. Mora tu vrstu zrelosti. Nema, kažem ti, da ne demistifikujem, sad mislim ono, mogu biti s čovekom koji i nije talentovan, a hoće da sluša, inteligentan je, kapira stvari, moglo bi da se uradi i da bude koristan sutra, na primjer, na sceni. Neće biti van serijski talent kao i u sportu. I danas u fudbalu stvarno ne možeš da napraviš Ronalda ili Mesija, ali dobrog odbrambenog igrača, sa malo neke predispozicije, razumeš, i da nije Tupson, znaš da nije sad ono, kažeš, čekaj, bre, razmišljaš, vajde, zašto, samo da slušaš, da pratiš šta ti se priča i kako da se, isto verujem i u glumi, pa kako rade sa naturščicima i naprave, e sad naturščik ne može to da ponovi, ne može da igra u pozorištu, ali za film ga oni, i Kusturica, i Paskaljević, i Gerard Depardieu, naturščik, Paja Vusić je naturščik bio. Paja Vusić jednu rečenicu rekao, briljantno, to je čist stanislavski, pošto ja nemam školu, ja ne znam sad na što bi mogao da se pozovem, na koje tehnike, ja se onda ponašam. Onda on prati, on nema sad ono kao, aha, kamera sad ne snima mene, sad mogu čačkom nos, boli me dupa, a sad evo sad sam i ja. Ne, ne, on igra i dalje u kadru, da li nije? On prosto reaguje na sve što se dešava. I to je najtačnije. Čekaj, i Zoran Armilović, on ili on završio? Nešto upisivo iz više puta, ali završio. Da, da, da. Da, dobro, onda sam ja loše razumeo. Pa ne znam, meni je isto zanimljiv fenomen ovog, bre, igraju Salaš u Malom Ritu, bre, Slavkostimac. On je meni isto fenomen deteta, ali tako, on je, mislim, isto nije on završio. Baš, da, da, Bule Goncić je išao one dramske da. Studije i na osnovu toga je igrao i u Kamionđijama, onim prvim, igrao je posle u drugim i u Sala, odnosno u Zimovanje, u Jakobselu, to je nastava kao. Ali Slavko Štimac ne da nije završio školu, nego on dolazi iz Imotskog u Salaš. Znači, on dolazi maltene Imotsko dole, to je, ne da ukraden, to je dole Herceg, odnosno on izlazi na more dole, tako, to je neka Dalmacija. I on dolazi u Salaš i igra malog Laloša, bosonogog u pantalonama i trči po neprašini. To je dar. Da,
To je ono što ne mogu da te... To sad ono, i sad kako te vodi reditelj, snimatelj, i ti to piješ, kapiraš. Kako ti sada iz te perspektive čoveka koji obučava druge vidiš uopšte taj fenomen? I da li on danas uopšte moguće? Danas je hendikep, ali deca to nemaju osvešćeno. To bogatstvo igre, druženja, jer gluma je u osnovi igra. I ti na prvoj godini čak i radiš neke, ono, ide maca oko tebe, da prosto da ti možeš s tobom da se radi. Da nisi sad neko ko se zatvorio, učaurio i ne može da te otvorimo nikako. Tu onda nema igre. Danas deca stvarno imaju ozbiljan hendikep svojim mobilnim telefonima, da oni čak nemaju ni verbalnu komunikaciju izrađenu, nego će preko telefona idu kući pa će onda da razmenjuju poruke, ili da, ali ne da sedem da pričaju. Tereni za basket, mali futbol, klikeri, pomi sve odrano, celo leto. Oni to, znaš, pa onda žmurke, pa šuge. Igre moje i mog oca se u nijansama razlikuju. A igre moje starije ćerke, koje je godinu 9 meseci, znači nepune 2 godine i mlađe, po modelu mobilnog telefona i ovo, se ozbiljno razlikuju. I se zamisli trule kobile i ono, to je moj čale, to i ja pamtim. Klikere i on. Danas da kažeš klikere, nekom ti ga lastiš. Devojčice s to su igrali, lastiš se, preskače. Žmurke, kauboj, indijanci, Nemci, partizani. Pa to je već gluma neka... Ti hiperla i ostali, da. Pa to je već, ti igraš neki lik, ti si neki vojnik, ti nešto imaš neku pušku, ti nešto tu kao nosiš, znaš ono, ti nešto puziš, kriješ se. Znači, već imaš neku percepciju. Naravno, nije to pojedinačan slučaj, to je znači masovna pojava, pa će ta generacija tako i da nastupa na... Znaš, malo se duhovitost izgubila. Ti si nekad imao animatore koji su ono zanimljivi, a da nisu glumci. Minimax, ne znamo, nije glumac. Sedmorica mladih. Pazi ti, sve instrumente sviraju, svi pevaju, svi skečeve rade. Kažu, oni su u nemačkoj turneju pravili na nemačkom, za nemačko tržište, ne za naše gastarbajtere. Pa zato što su bili ono showmeni. Cune i Tozovac vode folk paradu, red pesama, red skečeva sa njima. Oni igraju bre glumački i to. To si morao da imaš sve, da bi se uopšte bavio javnim poslom. Političar, po meni, pa joj mora bude šmeker, da je duhovit, da je šarmantan, da ima pozu, da je... Nekako sve se nekako usivilo i... Znaš, na primjer, šta je meni tu zanimljivo? Meni je tu zanimljivo zato što je on prošao na tom jednom castingu za to i to je bila puka slučajnost, a na kraju se stvorio vanserijski talent. Tačnije, otkrio se vanserijski talent. Si razmišljao nekad, gledao si bilo jednom u Americi? Dobro. Pa imaš ona mlađa postava, kako su izgledali De Niro i ovi kad su kao klinci. Pa jesi svestan da je prošlo 5000 dece? Pa jesi svestan da je do finala došlo 2 grupe po 5? Gde su ovi drugi 5, više niko njih? Pa nisu sigurno bili tutumraci, oni su sigurno bili... Imaš i tu vrstu, ne nepravde, ali to je život. Pa imaš i u sportu to. Da. Da je neko zamenio nekog u adekvatnom trenutku, ušao u tim, krenulo mu i ode čovjek u orbitu, a neko koji, kažu, bolji bio na treningu od njega, nije ni do prvog tima posle stigao. Da, ali vidiš i na primjer i to mi je... A vidiš i na primjer i to mi je bilo zanimljivo. Ti posle imaš i opet neku drugu generaciju kojo Bjelogrlić i tako dalje, koji su isto tako kao klinci, što znači da je neka naša scout ekipa u glumi bila izuzetno, imala dobar nos za te stvari. Ali bilo je surovo da si ti dete glumac ono? Ne. Nemate na akademiji. Da. Ti kažeš, ljudi, šta se desilo? Nema kako. A ti se bavio ono, a ti si ovaj sa tebe zvezdicava mala. Ništa, dečko, odmorit ćeš. Bavi se ti nečim drugim. I stvarno, pa onaj klinac iz Tesne kože, na primjer, što igra sina Nikoli Simiću. On, stvarno, odigrao bi što ti briljantno ga udara onim satom po glavu. Čale, bre, utuli to. On u tom momentu ima 15 godina, 16. Pa dobro, ima i drugih. Ide u danski studio. Da. Da li kod, tad je bio Bata Miladinović. A ne, on nije želeo. A ne zašto nije želeo? Nije to bilo tad moram, znaš, nego prosto, pa ljudi su, na primjer, nisu išli na fakultet, imam prijatelja koji je inteligentan bio sve i dobar đak, ono. Kaže, ljudi, ja sam sa srednjom školom, već mogu da počnem da radim. Plata bila da sam taksijem išao na posao, 80. Da se zezam još na fakultet, kako ti kažem, tako vreme. Pa evo iz Jagodine,
rade ljudi u Jagodini i nema potrebu da živi u Beogradu. Znači ima apsolutno mir, platu, more, ide, zimovanja, sve u jednoj Jagodini. Tako da, a danas je gluma poprimila i bekstvo u nešto, znaš, gluma nekako lakše ću do nečega, lakše do posla, lakše do popularnosti, lakše do nekih para. Nije to tako, odnosno to nije dobar putokaz. Pa mislim ja za sve u životu što radiš, to si dao i pre, kako već snimamo vremena, dao si stvarno dobru pointu u tome i ja se u potpunosti slažem. Ako nešto radiš iz bilo kog drugog motiva, a da to nije ljubav i da ti ne osjećaš da si stvarno za to, ja mislim da nema uspeha, jer novac jeste stvarno neka posledica nekog tvog rada i ne znam, ja mislim da je to tako u svim profesijama. Biš u Sarajevu. Yes. Pođeš onom baš čaršijom. Pa čukaju tamo, čuka, ne li tamo neke... Pa ti vidiš šta je on sve načukao tamo, sve ručni rad. To je ljubav. Yes. Ti rekao, kako možeš čuka, si slogiran, si lud, bre. I što ne, samo, ne čuka on samo sada, nego generacije već čukaju. Ma sve. I on to ne prodaje, on to ne ostavlja. On to radi do smrti i mogu da ga naslede. Nema da... Jesi umro? Daj na doboš da kupim stan gore na Treviću. Nema toga. Znači, to je prosto ljubav. Jeste. To moraš da... Sledaš ove majstore pekarske burek, ono kad baca i ono. On je u 3 jutros došao tamo. Da bi ti jeo u 7:30 vruć. A on ide u 9 na spavanje. Jer ono, 3 sata burazeru već to radi. Sad ti kažeš, pa dobro, šta, 3? On ima ceo dan. Kako misliš ima ceo dan? Pa ide da spava posle, zamenio dan za noć. Ali je majstor. I čak kažu da je plaćen burek majstor, jer to je stvarno dar. Jeste. To ne zna svako. On to zavrti, ono, pa ono, sve ide šire i šire. Pa i to je ljubav. Da. Sada me interesuje, kada radiš u prosveti, radiš na, faktički ne na FDU, nego na FSU. Interesuje me kakav je pristup, pošto ne znam sad kako, ja sam generacija kada sam samo, znači ja kada sam upisivao fakultet, ti si tada imao jedino braću Karić kao privatan fakultet. I tada je omalovažavanje privatnog fakulteta bilo apsolutno jasno. Danas ih ima brda i danas mnogi privatni fakulteti su od nekih, ne kod svih, ali od nekih državnih fakulteta i tekako bolji. Interesuje me, da li se susrećeš sa tim podatkom da dete koje, na primjer, nije upisalo FDU, sebe smatra nekako drugorazrednim i to me interesuje da nekako, pošto si završio privatni fakultet za glumu, da porediš to i sa tim periodom. Da li uopšte može da se to poredi? Sve on to može da ima u glavi, te predrasude. Uh-huh. Možda sam ih i ja imao. Onda te neko, ja sam kod Mire Karanović i Slobe Bešće, znaš kad kažeš 90-ti da si kod Slobe i Mire, to onako ima težinu. Pa mislim samo, kažeš njihova imena pa ima. Ne, Sloba i Mira, 90. Da, izvini, da, nisam skapirao. Dok oni se prešalte, kažeš, ne, na glumi. Na glumi. Kod njih, tete i ovog čike, ne. I onda ti učiš. I neko te osposobi da sutra staneš pa da se izmeriš sa kolegom sa FDU-a. Ali nema, kažem ti, u glumi je to užasno transparentno. Pa Nemanja Vidić je bio kapitan iz Kolsu i Giksu, pa nije neko, a on iz Užica. A gde je to? Daj pokažem. Koga to briga? Briga, da. A gde su ovi momci tamnoputi, znaš što, dakle su i skauti doveli iz afričkih zemalja, gde, šta ti je? Trkali se sa lavima. Pa, dobro, da. To je prvi nivo. Da. Sad se trka sa mnom, ja brže tebe. Džaba što sad ti mene porediš, a imamo od iste dresove. Znači, to se ne zna. I ja sam bolji, gori, lepši, ružniji, šarmantniji. To prosto ceni publika. Nju ne zanima tvoje poreklo. Čak šta više, i staći možda na tvoju stranu, uvek staješ na stranu neko ko je teži put imao, nešto mu se... Znači, to je pravda. Pa što idu svi sutra u Ameriku, ne znam, možda kažu oni, a pa ne, ovde samo ko je završio list Strasberga ili... Šta znači FDU za nekog u Hollywoodu? Hollywoodu, da. Ili ŽDU, ili BDU. Znaš šta uče Rusi na akademiji? Imaju i cirkus kao akrobat, znači idu po onim, znači... Da. Si gledao ruske filmove, 13, na primjer, Nikite Mihalkova. Ne, Dasa s onim nožem i ono. A on ima glavu Rusa. I ti kažeš, pa ono nekako... Znaš, nije Tom Cruise, nije mi sa zubima ono. Nego je ćelav. Ali ćelav ne je obrio glavu, nego onako... Kako može Rus da oćelavi onako, pa, znaš, pa još, svi da Medvedev kakav friz ima, kažeš,
Dečko, bre, kako te neko nemaš šiša, bre, kako imaš tu kuci, lud, jebote, baviš se sportom, svetski si, sad je svetski broj jedan, je Djole pao sad sve. Kako možeš takvu kosticu, kako se to češlja, šta ti, bre, si lud, kako neko ne razmaruši onu kosticu. On je Rus, to prosto je to tako. Tako da. Kao kad vidiš Ruse u kupaćim gaćama, na primjer, Turskoj koji ima milione, ali on tako je obučen. Obučen, da. A Rus, ne vredi on, ovo vredi na njemu 5000 evra, ali nekako nešto mu fali. Ali je on talentovan, on je... Da, da. Ta ekipa, Nikita Mihalko, kao reditelj, i ovi glumci njegove sve, oni kidaju. Oni kidaju. I šta sad znači, da li je on sad ruska škola ili... Pa Stanislavski je ruska škola, ali po Stanislavskom su učili De Niro i Al Pacino kod Lee Strasberga, koji je Jevrejin ukrajinski, koji je otišao tamo i napravio tu čuvenu školu njihovu u Njujorku, ne u Hollywood. Hollywood je... Za sebe, da. Stanislavski je otišao prvi put u Ameriku i kad je video Rudolfa Valentina, on je ono lep, ima one, znaš, pošto je nemi film, ima onako one neke usiljene pokrete, on je rekao, ovo je loše. Ovaj čovjek ovo ne radi dobro. Ali zato je Charlie Chaplin bog. To, za ono vreme, gde ti tek počinješ da se igraš sa kamerom, taj način razmišljanja, to šta je on radio, pa ne vidim, mislim... To je za duboki naklon. Apsolutno. Pa i pritom, znaš šta, to je po meni prava gluma. Pantomima i taj sistem glume bez zvuka. Način kako on razmišlja, bre, kako njemu mozak radi, bre. I sa oskudnom tamo šta je, šta ti danas mrtvog mogu da ožive i da sa par fotografija da on igra, da kažeš pa ne, on je umro, nego to možemo danas da uradimo. To više nije strašno. Tako da hoću da ti kažem, Amerika imala taj, zato Kusturica ne voli danas američki film, ali američki film 70-ih pa 80-ih i u rangu evropskih filmova. Ti gledaš francuski film, tipa onim fizionomijama glumaca francuskih, ne znaš, su ovo na tušnici, ima neke devijacije, zubi, znaš, nešto neispravljeni nos, kažeš, šta je ovo, imate ovo, kako je prošao ovo? Pa prošao je. Woody Allen je prošao, Woody Allen je Volitski, s naočarima. On genije, bre, nema tu šta, on je genije. I glumački, i on je reditelj po vokaciji. Da. Hoću da ti kažem, znači, nema tu sad BK, FSU, FDU, pa imaš i u Novom Sadu akademiju. Da, na primjer, koliko ti je potrebno da to glumcu objasniš? Ne paviš sa time. Ne paviš sa time. Ja ga učim da trči 100 metara ispod 10 sekundi. Ispod 10 sekundi imaš šansu za medalju, pa to neko objasni. Ne kažem, a ti si iz Dominikanske, čekaj, ti si sa Jamajke. Kaže, a jesam, misliš da to ne bude sam... neki njihov, kako da kažem, treba... prva barijera koju ima, treba da pređe? Ima. Pa to je dobro, to je dobar preduslov. A, misliš, on će pa još više da radi? Pa ako je FDU, na primjer, prepotentna polazna osnova, to ne je dobro. Taj koji igra, izađe na teren i prepotentan je, gledaj u sportu kako se to završava, pa onda publika počne da navija za ovog hendikepiranog, odnosno limitiranog, i vidiš da ovaj outsider gazi ovog i ide dalje. To je škola. I zato treba da to čovek... Uvijek je bolje da si ono grbavo nevoljeno dete, nego da si najlepši, i sad od tebe svi nešto očekuju. Da. To je opterećenje. Jest. A mnogo je ono kažeš ljudi, šta ja? Djokovic kad je pobedio prvi put Federera, 5-2 je vodio Federer, kaže Federer, samo tako loptu možda mi vrati kad gubi 5-2. Ne možda mi vrati tako loptu kad se lomi rezultat. Nego je ono palio i pogodio liniju, jer je 5-2, bre, gubi meč. Tako je. Znači, vidio nekada u tenisu kada kažu, sad kad je ono maltene stigo, zadrhtala im ruka. I sad vidiš tog malog, kako ga lomi Nadal i ovi, a definitivno je bolji. Ne vredi, uplašio se. Pobedit će Nadala, nije mu dobro. Ono, moguće da ću ja da ga pobedim. E, to ti prođe kroz glavu. Sad ga ovaj juri, jedan game, drugi, treći, izjednačio i dobije ga. Jer je u tome jak, psihološki. Da. E, ja ih učim da kažem, deco, znači, ti nisi tamo, nisi, ti moraš duplo, ti moraš više, ti moraš da razumeš. Onda kad se budemo izmerili na sceni, kad se budeš merio sa njima, bit će ti drago. Koliko ti je bilo teško da doneseš tu odluku da radiš to, ili je bilo odlično? Pa i to je bilo, znaš, kod mene je sve u životu bilo ništa, nisam nešto ja gospodario situacijom. Mm-hmm. Ni to ti da kažeš, ne. Ja sam, na primjer, kad sam otišao na FDU, prvi put kad sam konkurisao, Milenko Maričić je bio profesor, nisam znao ko je Milenko Maričić. I od 600-700 kandidata sam ušao u uži izbor sa Đuričkom, Borisom Milivojevićem, Splićom, Anjom Mandić, Jeftovićem, Lutkićem. I mene je u stvari povredilo, jer sam ja završio pre toga fakultet,
ili sam bio završna godina na prethodnom pogledu, drugar je odmah da prijavi dokumente, jer ja sam kao to bio mu, ja sam rekao, ljudi, ali ja ne znam da li je to dobro. Ja nisam u dramskim grupama, ja ne znam da li ovo, sam se spremao, možda to neko treba da me čuje, neko da mi daje neki savjet. I da su me, da nisam ušao u izbor, ja bih rekao, ljudi, ko zna kako to, to neki još daje. E ti uđeš od 600 među, ne znam, 20-ak, a prima se 10, i ti kažeš, čekaj, znači ja sam bio tu na žiletu. Ali ja nisam rekao to. Ja sam rekao, po tih 600, pa bar je 200 sigurno, pa nije, pa ja sad nisam još se prijemim na klavir koji ne znam da sviram. Bio bi baš budala. To, ben, ben. Svi još ste kolega. Pa kako to vi ovdje polažete. Znači, ipak si nekako, možda ima 50 nekih budala da su otišli tamo se zajebavaju. Ali valjda su njih 300, 400 u nekoj glumi ili želji. Njih 100 sigurno kidaju, pa primit će ih sledeće godine, znači, ako si uporan, Mira Karanović iz petog puta primljena, pet sa Edu si isto, znači pet puta si bio uporan, to je pet godina da ideš tamo, da smrdiš, da se vrtiš, da se nisi obeshrabrio i danas dokažeš da si ti jedan od najvećih srpskih glumica, što i jeste i... Nema tu priče liko dalje. E, i onda... Ti sad vidiš ko su, znaš, vidim kako reaguju na mene i Johnny i ovo sve, ja sam posle s njima, kažem ti, pošto sam sledeće godine posle primljen, mi smo se vrlo brzo posle stigli u jugoslovenskom dramskom, Leon Silena, u Narodnom idiotu. Znači, kako ti kažem, dođeš, znaš... Na tu ekipu, pa, da. Pa, da. Sad izlazi taj spisak i primljen ih, da li 16. godine? Najviše, nikada tada. Pa čekaj, a gde je crta? Sam ja 17. ili sam 20. Mislim, da, 25. Da. 30. nas je bilo. Užem izboru od, ne znam, 700-800, primljeno pola. Pa meni prijatelj rekao, je me vodio tamo, rekao je, Srki, iz šešira da te vade, pa će te izvuku, valjda. Znaš, najbanalnije ono, ne sad da ti glumiš tamo. Da. A druga sam sad vidio tamo kako, znaš, ono, čuli smo se i vidim kako me gledaju i kako me Cile Ilić je tad sa mnom bio, koji da. Nije prošao isto kad i ja. Pao je. On će sledeće godine bude primljen na FDV. Cile, ne bojiš. I mene to razočaralo. Ne povredilo, možda mi povredilo. Kažem ti da su me otkačili, da nisam bio u tom užem izboru, ne bi se nikad više. Ali ovo, čekaj, na fakultetima gde sam završavao, ima ono da crte pa da kažeš, e, vidiš, koliko ti falilo. Nema, i oni imaju bodove. A ovi što su otpali nemaju nikakve bodove. Pa čekaj, kako, da vidim, čekaj, koliko mi je minimum bodova. Bio sam, ne znam, đak, dakle, čekaj, vidim, kako se to, kako ušte računate ovo? Znaš, krenuo sam nekom logikom čoveka koji nije prvi put na fakultetu, ako je ovo fakultet, ako je ovo akademski građanin, pa vidim sad kako ti na rudarskom si imao crtu. Čekaj, šta, znam koliko sam. Ide sam. Ja sam na dnu. O, pa ne da nisam. Treba da me šutnu dupe, bre, ne da... Ili kažeš, vidi, jebate, za jednog sam čovjek. Pa čekam, možda odustane njih pet, eto mene gore. Ne, ništa toga nema. Dobro, nema veze. Ne, nema ušte, neću da ulazim. I ljudi koji su primljeni tamo, pa ću ste pričan, Johnny, da, Boki. Da, jasno, pa jasno. I tu tumraci, neću da se lažemo. Brat moj od ujaka kaže, e, vidi, kaže, otvara se neka privatna BK, ono, a kaže, primaju Slobodan Beštić, odnosno Mira Karanic, ja kažem, tad sam neko, Mira i Sloba. Ovo je neka fora, ovo je neka smernica, ovo je nešto, kao da mi nešto neko poručuje. I eto, onda posle toga je činjenica... Čekaj, to je bilo sledeće godine? Pa, ili te iste godine? Ili za dve, možda. Onda sam ja završio, onda sam ja, pošto imao tu još godinu vamo, da završim, znaš, Ćale moj, kad sam upisao fakultet, kad sam poslao, ono... A čekaj, neko... ko je bio prvi fakultet, nisam... Završio sam dijetetičar nutricionista. Aha. Na višoj medicinskoj. To je trajalo tri godine. I Ćale kaže, pa dobro će da radiš. Nutricionista. Kaže, Keva, on upisao glumu. Kaže, Ćale koji je veterinar, njegov fakultet koji je medicina trajala 8 godina. Da. Pa on kaže, Kevi, pa dobro nek se zeza s tim preko leta. Misli na glumu. Ne, ošte ne doživljava da ću ja sad da studiram. Još 4 godine? Pa si lud, kako? Pa ovo si se završio da radiš, a ne sad da se zezaš još. I ja krenem u ovo i kažu, čekaj, stvarno ćeš da sad ideš? Ja kažem, da. E, ali, sreća. Već na drugoj godini sam počeo da igram jugoslovensko-dramsko, na trećoj, idiot. Pa onda ide Leon Silena, Saloma, Bubo Uhu, Čekajući Godova, ovamo ide Sanletne noći, život je san... I ti ulaziš u tu priču, orbita, krenće zarada, kreće u pare i ti ono, prosto donosiš kući, nemaš nije, onda kažeš sve, će se zezamo, s tome još 5 godina, će se, tamo, ne znam, počne da radiš, bre, konju jedan, imaš 20. I Sonja Vukićević ovde u Birčaninovoj, sećam se, tu smo kao 2 godine najlepše, pa onda putovanje, inostranstvo, ideš na festivale. I stvarno nešto što bi mi bilo žao, na primjer, da sam to mogao da ostvarim, a da nisam. A da zanemarim sve, ovo pominjem materijalno, pominjem gostovanje,
ljude koje sam upoznao. Kuma. Kuma obično to smatra da je to hendikep, da to njega, da je to kazna njega, da sam jedan neka kazna i da ga Bog opominje sa mnom, pošto mi dao mu ga za kuma, znaš toga, on tako to doživljava. Ali ljude koje sam, mislim, stalno to ponavljam, Manda, Nidža, da. Joca, Pera Kralj, mi snijamo na Kalemidanu, ta klupa i dan danas postoji. A ja čekam da mi se porodi Jelena sa prvom, prvim detom. I on kaže, ja vidim da si, pa mi onda pravi votka, kisela voda, odnosno, Pera. I, dobro, završilo se, sretne me on u Skadarli posle nedelju dana. I, šta je bilo? Ja kažem, ćerka, čeka Pero. On vadi sliku, fotografiju, slikali su nas na setu, daje posvetu za malo, jel ne moj, daje mi, udari mi šamačić, poljubi me i kaže, i ljubi dete da se ljubi, u tope. I ode, Pera Kralj, Kralj. Ti više to nemaš. Znaš, deca više nemaju odnos prema tako nekim legendama. Više niko ne sedi u ateljeu u onom klubu gde su dolazili Mihiz. Znaš ti šta je? Pa to tamo uđeš da ćutiš i da slušaš šta pričaju, kakvi šmekeri, kakve, znaš, ono, anegdote. Dobro, drugo je vreme. Ne. Drugo vreme. Ne mogu ovi to da žale, jer to nisu doživjeli. Ja mogu da žalim, jer sam to nešto video. Jagodina. Jagodina. Mora da se povuče. Mora da znaš kada ti je vreme da se skloniš. Da. Sad bi se dotakao, baš si lepo napravio uvod za tu priču i za da se vratimo na ono što smo rekli kasnije ćemo, a to je Buba Uhu i cela ta priča, eto, neke predstave u kojoj si ti, koliko sam ja razumio, 14 godina bio. Pa ja sam najduže od ovih posla, ovih četvora koje su legende. Da. I to je Rada Đurić jedan put rekla, kaže, Vlasta, Nikola, Rada, odnosno Rada, kaže, Vlasta, da. Nikola i Branka i ja, da. 43 godine od premijere. A naš mlađi kolega Srđan Ivanić, on kaže sad skromno, a ja sam samo 14. Samo. Znate šta je 14 godina? Pa nema predstave. Mi smo igrali u Zvezdara teatru Ljubavnik velikog stila, Manda, Joca Tot, Anja, Kaja Žutić, Kalnić, Kum i ja. Posle je bila s nama i Sidora Minić, kad je Anja išla na porodiljsko. 10 godina. Znaš šta je to? Ali smo prekinuli kao i ovo. Umro je Manda. Pre toga je umro pre njega Joca Tot, Janoš Tot. To već nam nije bilo dobro. Jer u toj garderobi, ja nisam kročio nogom više u Zvezdara teatra, ne mogu da uđem u garderobu, tako se zna gde ko sedi u našoj muškoj i ovamo su žene. Način na koji silazimo, koji je ritual. Joca koji mi priča, puši sa onim brkovima u džepu tamo da se spremamo za scenu, kako će da suši meso u Vršcu, tamo ima plac svoj, on i zove me, dođi gde Srki da ostiš to da vidiš. Manda koji kad izađe na vrata, znaš ono, drti, znaš ono, pa mislim, to, ljudi to ne mogu da shvate kako se živi, kako živi jedna predstava. Sa fizičkim njihovim odlaskom, to više. Kao i ovde sa Nidžom, prosto se to nekako ugasilo. Vezujem se za ljude i to mi je ono, kao što se vežem i za moje studente. Ja sam mislio da prvu generaciju neću nikad moći da sad zamenim ovom, koja je sad druga. Evo sad ova druga, to je godinu dana. Ja nema ni, naš Ćale, ti si naš Ćale, Teča, Ujka, Ujna, Keva, sve si, znaš ono kao, rešavam sve probleme. Za sve me zovu šta god, Pa nemam tu komunikaciju sa starijom ćerkom koju imam, razumeš. E tako i sad ovo, naš, vratno i tom Nidži Simiću koji je moj duhovni otac, a Manda duhovni brat. I svi smo majska deca. To je interesantno. Da. I onda Nidža, ja se ženim, kaže Jelen, kaže supruga njegova Nikola, sedmu kravatu si probao, u životu nisi nosio kravatu. A on kaže, pa Srećko se ženi. Srećko. A on je godište mog oca, ali mi smo kao ono, Srećko ono sve, i čuvena scena, s njim sam igrao čekajući Godoa. I to kako si upao? To je prva predstava. Sa njim. Radi Bojana Lazić, ona je rediteljka bila predstave Komedija zabune, ona je bila na režiji kod Nikite Milivojevića i Anite Mančić, a ja sam bio na glumi, Kalinić ona. I radili smo tu kultnu predstavu Komedije zabune, Šekspir, njena ispitna predstava na maloj sceni Narodnog pozorišta. I to je gledao Bekjarev, koji je bio profesor Kaliniću, i pozvao je Vladu Jeftovića, koji je tad bio upravnik IDP, da pogleda predstavu. I on posle te predstave pozove Bojanu Lazić kao reditelja da režira nešto šta želi i pozove mene kao glumca u toj komediji zabune koju sam igrao, da igram u toj predstavi. I ona odluči se na Čekajući Godoa, to je predstava koja je jako retko igrana.
kultna sa Mićom Tomićem, Ljubom Tadićem, Batom Paskaljević i Radetom Markovićem igrano u Beogradskom dramu. To je kao... Da. Pa su onda posle igrali Laušević, Miki Manojlović, Slavko Štimac i znam, i ona se prosto kao tako neko ljudi igraju. Da, da. Mnogo ne, da, ne tačka je, pa igrali su ovi stvarno kraljevi. I jedni i drugi su kraljevi. Međutim, lepo je da se novo neko viđenje te predstave, čitanje pojavi. I igrali smo Bekjarev, Nikola Simić, Sloba Tešić i ja. Direktni partneri smo Niđa i ja, a Sloba i Bekjarev su, da, čekajući god ova, da, da je priča. I sad, pauza, izgorelo u jugoslovenskom dramskom, radimo na maloj sceni, svi dole sišli u kafić, ali je restoran Stupicu, mi na Stupici radimo, ja ostao sam na sceni i čačkam nos. Mali Niđa Simić iza mene, kolega, vas bilo. Čačkate nos na sceni jugoslovenskog dramskog, jedan Milivoje Živanović igra. Kako vas nije sramotno? Mrtav ozbiljan. Ja ga pogledam i kažem on tu ovako sa strane. Preko znam Nikola, iskreno, nema ništa slađe. Na to on kaže, pa jes kad ima materijal. On je mene testirao. da ću se izvinjavam ili ću da odbranim, a da ne budem dripaca, da ga ne znam, motoram ili da, da. Prosto nemaš tako da razgovaraš. Od tad, nas dvoje, kosti meso, on pita mene za nešto, šta mu, kako si mi rekao sličko, ono, dopala mu se neka ideja. Ovi kažu, to nikad nije, pa Bojani Lazić je rekao, aj sad, mi smemo ovdje da opsujemo. Smemo. Kaže, Bojani, si čula sine nešto za mene? Ona kaže, pa čula sam da ste malo teži, sam drkađija. Ona kaže, da, slagali ste. Mnogo sam veći drkađija nego što misliš da, a to je sve njegova odbrana. Da, on je jedan divan da pomogne, nesebično govori glumcima mladima. Ne da te, on te malo keca, ali... On ti daje testira dobru indikaciju, dobar ti savet daje, dobar ti predlog daje, malo istrpi, Kalinić je rekao, možda ti to i rekao kum. Milane, ti si baš put uskakao, predstavno, kaže da, sad bi mogu da počneš i da glumiš. Da. To smo savladali, ali to je i kum pričao, znači ja to saznam od kuma, ne od Niđe, to Niđe mi je rekao, ne sam rekao Kalinić, ne, kum mi kaže, nešto mi je rekao Niđe, šta. Kaže, ti prošli put uskočiš, da, to je bilo dobro, sad bi mogu počneš da glumiš. Ali više tu energiju koju si imao kad si uskakao, to nas više ne zanima. Uglavnom, zove i mene, uskačem, pljaka, Kostić, otac Vuka Kostića, se razboleo i onako prosto, igrao sam alternaciju sa Cigom Milenkovićem, on je bio živ, pa ćemo igrati jedan, a Pljaka, kad se razboli, kad je umro, da sam ja ovaj, uskočio definitivno tu ulogu, ali sam se alternirao i sa Cigom. I sad uskačem prvo moja predstava i dolazi Niđa, kad je sreć koji si spreman, jer sa mnom počinje, ja otvaram Srki Jovanović, odnosno Kalinić, ne, nije da tad bio, ne znam ko je, doće posle Srki i Kalinić, otvaramo predstavu. Ja ulazim, kaže Niđa, sad koji si spreman, ja kažem, neko Nikola, ide mi se u vecom, kaže, šta je se usrao, kažem, pa nisam hoćeo se userem, ako ne nađemo, da me sad vodi kroz neke hodnike gore, pošto kažem ti izgorilo, pozorište, man, pola se vidi ono sa ulice, da. Nisam koji izgledala zgrada, ko pogođena za vreme bombardovanja. Da. I on me kaže, sad je, ja kažem, Nikola, kaže, što držiš bre, imaj da mi odete, rekao, imaj da posle nađem posle scenom, kaže, tu sam, čekam, Nikola, kaže, šta ti se držiš, nema papira. I on kaže, čekaj. I odlazi i vraća se posle par minuta, ubacuje mi rolnu i kaže, i zapamti, Seronjo, da ti Nikola Simić dono papir za dupe, pička ti materin. I kaže, zamisli kad tako ti počne karijera i ono, s takvim veli... Ono. Ja sam čak sa Niđom i pokojnim Vladanom Živkovićem smo snimali na Košutnjaku, smo snimali na sinhronizaciju crtanih filmova, pa sam radio Duška Duguška. I rekao sam, ljubo, to kao lovac na jelene sa Denirom. Denirom, da. Čekaj. Ili kum, brate. Ja igram onog Jocu, onog što lovca i ono. Ne, ne, znači, nadrealno. Ne verujem. I neke Calamity Jane, ne znam, ono. Ja sam ježio, da. Znaš, i to smo doživjeli. Tako da, kažete, bio na svadbi, traži, ono, da upozna Jelenu moj, pa da mi da mišljenje. Ne, ne, Niđa. A čekaj, on je imao nešto, 5 brakova. On je kralj. A to što je on meni rekao, to je njemu rekao sudija koji ga 3 puta razvodio. Ali ga Niđa nije prepoznao, pa on rekao, mene sećate, on kaže, pa kroz maglu. Pa rekao, nije važno, ja se vas sećam, rekao, vidim, razvodio sam vas 2 puta, vidim sad ovo treće, a vidim vas ti još 2 puta. Rekao, šta je s vama čoveče? I onda mu je rekao tu rečenicu koju sam ja zapamtio. Kada odeš kod ženinih, gledaj oca, to si sutra ti. Da li je u čelo sola ili sa strane? Da li dobija najlepše parče ili ga čuške, ona djeca udaraju ga na čerke, kao ono, nebitanje. Tako da, to si sutra ti i to je tačno. To je jedan Niđa. Milorad Mandić, ja sam ga zvao Milence. Takav se čovjek neće ponoviti. To je
A on imao da isto dosta dece. On je imao srce za sve, samo za sebe, jer ničak nije mogo da sačuva parče srca, jer svima je dušu dao i sve što je moglo i pomogao. I mene sramota, ne znam kako nekog drugog nije sramota, za to pozorište, šta je on sve jedničak. To je poslednjih njegovih dve godine mandata upravnikovanja da. Buhe, čiji je bio član. Da evo, Manda je umro, pa 6 godine sad bilo u junu. Čovječ. To niko nije pomerilo se s mesta. A šta treba se raditi? Za 6 godina smo mogli da srušite zgradu, da napravite novu, na primjer. A nije on to rekao da radite zadužbinu za njega. Pa valjda to treba za to dečje pozorište, valjda to je neka ustanova kulture. Nešto. Ne znam, meni su njegove uloge maestra. Ma on čovek, znači Manda kao čovek. Dobro, ja ne mogu tako da, ne mogu tako da gledam, ali se... ja gledam taj njegov duh kroz te njegove uloge i ne znam, mislim, meni je dve neprevaziđene scene, ne scene, nego face njegove, to je Ivkova slava i njega kako to glumi, i drugo Mrtav Ladan. To su meni, znači, neverovatne dve neke, znači, kako on, šta je tu meni zanimljivo i kod njega i kod Nikole Simića, meni zanimljivo to što ti, ne znam, znaš, možda ja nemam tu glumačko znanje, ali ti takve face da praviš i da one budu u pravo vreme, na pravo mestu, kako treba i da to bude sa ukusom, to mislim da ne može ni svaki glumac koji našao. Dobro, to je dar. Da, znaš. To prosto ne možeš da kopiraš, da skidaš, da slikaš. Ne možeš čak da, nikog da uzmiš. Prosto treba da tražiš u sebi, da. A ne da imitiraš. Nego nađi to nešto u sebi. Po čemu ćeš biti prepoznatljiv? Pa se onda kaže, kad gledaš neko, kažeš, ovo tačno, ovo sad, ovo bi Manda igrao dobro, ovo za Niđu pisano, ovo je senzibilitet neki koji bi tebi odgovarao. Prosto da se izboriš, da nisi neki mali kopirant, nego da si... u tom smislu osoben i nezavistan i da imaš neku svoju crtu po kojoj ćete prepoznati. Još negde ga pamtim, sećam se sada treća to je 2 sata kvalitetnog TV programa. To je... Kenzo, prc Japana, znači. To je čud. To je... Da, ono, baš ne znam, meni je to neverovatno, ali dobro, mislim, očigledno imamo dobru školu. Da. Dobro, ja sad više volim kroz komediju, jer ja volim da se sećam ljudi kroz smeh. Znači, to su sada... I to je to isto jedna zanimljiva stvar, što ti imaš neke glumce koji su ukalupljeni u neke stvari, a na primjer ti si imao takve dve veličine koje su mogle da glume. I između ostalo, ti kad pogledaš na primjer Tesnu kožu, to nije komedija. To je drama. To nije komedija, čoveka. Tako je. A smešno, pa kao i Balkanski špijun. Pa dobro, da. Nije on smešan, da. Nego je on očajan. Tako je. Nikola Simić nije smešan. On je... Pa ja ću zaista da zbrišem iz ove kuće jednog dana. Znaš, to ne govori neko ko je raspoložen, on čovjek... Teče se scena kad mu ulazi ovaj mali i kaže da se javiš Japancu. On šavao ne loto sa svojim papirima. A on kaže, valjda si prvo kažeš dobar dan. Da. A drugo, kom Japancu? Kaže, profesor engleskog. A šta vama Japanca da je engleski? On kaže, pa nemam pravi Japanac. A što da mu se javim? On kaže, pa nisam prijavio Dačiću. A što je nisam prijavio? Zato što je bila prisutna. Što je prijavljao što je prisutna. Zato što je ona rekla da je odsutna. Ko? Ta Dačićeva? Kaže da. I sad je Japanac, to će da vidi mene, da. I on pakuje sad ove papire već. To je sad vrhunac šta je on u razgovoru već saznao. Pa ja ću zaista da zbrišem jednog dana. Ni Interpol neće da znam. Ti razumeš ti šta je on, kakav je to šok? Da li je moguće da je scenarista stvarno tako napisan? Pa nema, to je ludilo. Pa Savić je u tome majstor. Pogledaj kako on piše. Vruć vetar. Sećaš se vrućeg vetra. Kad... Banalna stvar, ja pamtim kad donosi penziju nani i dedi i oni mu daju po 10 dinara ispeglana 10 dinarka nova, to ga časte i on viče hvala i on nosi penzije celoj ulici, znači mogu biti ga i šamara neko da uzme par miliona, to nikom ne pada na pamet. Njemu torba otvorena, nije nikakav sef, pištolji, security, ne bro, nima onu šapku, ide i zanđana mu cipele sa strane, ako ono, znaš kako ide, ono, i sad ulazi, sveće se u ručeg vetra kad čkalja, i njegova majka, oni su penzioneri, a Šule u pižami čeka. I oni kao broje, i on kaže, a za mene? A on kaže, i vi ste penzioneri. A Škalja kaže, on je invalid. A on kaže, vi ste invalidski penzioner. Kaže, ne, nisam penzioner. Pa šta čekate, druže? On kaže, pa čekam pošiljku neku. Pita ga Škalja, izvini, Borivoje, a koga čekaš? A već izgore pare. Pa tata Soću da mi pošalje neke pare. A od Soće čekaš? I onda ćeš predati da čekaš penziju. Ti isto sve u 5 rečenica ga voze. Tu nema, molim, nisam, jesam. Ma nema, oni, znači, to je briljantno. Jeste.
briljantno. Jeste, jeste. I ti kažeš, nema više dobrih scenarija tog tipa. Pa zašto Hrvati, oni nemaju znaš, oni imaju ove TV novele, majstori su u tome, mi tu malo možda, ali komedije ovog tipa, oni imali su Velom isto, ali umro je taj Miljenko Smoje, on je ta neka verzija Pavića hrvatskog, ali ono dalmatinskog tog dijalekta i ne znam čega, ali prosto, znaš. Tako da, to jeste osobenost ovog podneblja, taj jedan zdrav humor. Vidim da, ovaj, mislim, ajde, okej, okay, mi smo sada dotakli neke filmove koji su stvarno kultni, svi su ih odgledali, ali koliko gledaš domaću kinematografiju? Pa dobro, sad generalno ne gledam uopšte više ni televizor, ništa. Aha. Evo serije idu po pet, ide na primjer na nekim kanalima. Stvarno, ono, ne da sam neki sad namćor i baksuz, nego prosto nekad si imao čekaš jednom nedeljno ide Vruć vetar, ti čekaš. Ovo se ide svaki dan, znaš, prosto ono, više... Štanca se... Ali vidi, prave se dobre stvari, iskreno, mislim, ne mogu da kažem... Mogu bi čak i da izdvojim, ali neću da izdvojim, da ne bi se znači bio nepravedan prema nekome koji isto... Apsolutno, ne tražim to od tebe, ali ti kažem, znaš, greota je ne pogledati. Ja se slažem sa tobom da je sad to, znaš, ti bukvalno od nekog, ne znam, pa lupiću sad, ne znam, februara, ti sve do juna, možeš bukvalno svaki vikend da gledaš serije... na Superstaru, na ome nebitno gde, na Novoj, apsolutno, i ne znam, ono, ja evo, mogu slobodno da kažem, 80% stvari se meni kao nekom ko je stvarno veliki ljubitelj domaće kinematografije, ne stručnjak da analiziram, ali... Ali nema stručnjak. Da. Nije pravljena ona za stručnjake. Znaš kad kažem neko, pa čekaj bre, pozorišna publika su ljudi koji su došli iz bureka sa, ne znam, dakle. Ne sad neki... sa cilindrima tamo koji će da nam donesu presudu o našem igranju. To je pravljeno za narod. I serije su za narod. I filmovi su. E, nekad ne treba ponižavati i podcenjivati narod pa ga smatrati za lako mentalno za ostalu publiku, pa mogu da mu sad poturim sve. Tu sam na, ono, na oprezu da se tako nešto ne desi u životu. Jer prosto poštujući publiku, a ti... Ja mogu da se zakunem da postoje ljudi koji su više filmova pogledali od mene, ja se bavim glumom. Da. Kako mi nije sramota. I sad kad bi ti rekao kakve, naprimjer, stvari sam pogledao po stare dane, kultne neke stvari, ti bi rekao, kako si ti upisivo, zašto si upisivo u glumu? Što ti mi je zanimala hortikultura, gaj od cveće na vreme. Da. Mi upravo bi rekao, tač, bolje sam gaj od cveće. Tako da, treba da ostaviš ono da si željan i gladan znanja i da imaš ono da kažeš, ljudi, stvari neke nisam ni pogledao i hoću da to znam, ne moraš ti da znaš, da osvestim, tako da ne komentarišem. A pogotovo ne bih komentarisao nešto što nisam gledao, to je stvarno... A reci mi, meni je jedan fenomen, evo poslednje pitanje. Majstori, majstori, si gledao taj film? Da. Kakav je tebi odnos ka tom? Ka tom filmu, na primjer. S obzirom da u tom filmu... Znaš kako je on nastao? Ne. Pa to je sve nešto u nedelju dana. Aha. Pa Zoki Radmilović čeka celu noć, pa dolazi Goran Marković, kako da mu se izvini, da kaže, čeka Zorane, vi nećete večeras, nećemo stići. Ne, djeco, nisu sve okej, okay. Sutra ću doći. Čemo da nastavimo. Vidi, to je film... Paja Vučić mu je rekao, sramota me da glumim. I mislim da to je jedan od poslednjih filmova, Paja. Nemoj da se, nemoj da mi zameriš. On kaže, čekaj, Paja, jedino vas vidimo te ulazi. Ne. Ja sam ti rekao, doći ću. A sam ti rekao, sramota me da glumim više. Pa si ti ta rečenica. On kaže, mora da znaš kad je kraj. Ne sad, snimam dok me ne iznesu sa seta. Ne. I kad ti takvu ekipu okupiš, Mića Tomić, Gida, Pepi Laković, čekaj, pričamo majstori... Da, pričamo o tome. Škola, gde je Zoki Radmilović se tako, znači da se išmirgla i da se tutkališe. A ova, ne zna kako, daš, svi život, zašto je to smiješno? Možda sam ja pogrešio, da. Pa zato je smešno, jer mi to gledamo i prepoznajemo situaciju iz života, a ne... Ne, ali što se dešava na Jupiteru, potkud znam što ti vam zemaljci kako... Ne, to ona rekla, a on je, verujte, sa srednjom školom, a onda je bio uporan, učio, završio, jedan godin, on kaže, bolje sam ostao na zanatu, danas bih mogao da kupim dva Forda, ne znam, znači on, sa sve onim... I nadrndan ljut i ono, pa to su ti karakteri koje ti prepoznaš i kažeš, pa zato je urnebesno. Ne znam, ja kada sam prvi put pogledao taj film, ja sam potpuno izostavio taj segment ko sve glumi. I bio sam, bože, ko je ovo sve? Čekaj, recite, majstor.
padalj. On kaže, će pocrkate svi. Pa što nije učio za majstora kad... Zoveš ti koja je poenta njegova? Ne, visi, ne. Bravura. O, direktorka Rade Marković. Ti tačno vidiš kako mu Goran daje uloge te neke... On je, znaš, on je cinik, on je, znaš, ovde tako. A Keva je žrtva. Keva, da, da. Primjera. Mislim, Goran Marković je čudo. Da. Duša me boli u godinama u kojim je da li će ministarstvo neko da se seti. Da. Mislim, on vjerojatno nije miljenik, ali žao mi je da, da se to umeša. Moramo da odvojimo, znaš, da kažemo, čovječ, on je legenda zaista. Jest. Stvarno, reditelj, praška škola. To nema cenu. Da. Dobro. Hvala ti puno. Meni je stvarno bilo... ja uopšte ni ne znam koliko smo snimili. Aha, tu nema ograničenja. Apsolutno. Ti to montiraš ili ide? Pa ide ovako. Ja, mislim, šalim se. Montiram pošto ima nekoliko kamera, ali ovaj, kad se zove, nije, ništa ne seče. Tako da nam sve ide. Ovaj, tako da će i ova čaša koju si mi prosao po opremi... I ona. I ona ide. Što kažu, bila je povećana vlažnost u neregularnim uslovima. Mnogo mi je bilo. Velika lepo, vlažnost da. Terena. Da. Kopačke koje nisu bile adekvatne za takvu vrstu terena, ali su nekako izdržale. Da. Ovaj, tako da, eto, ovaj, ja sam stvarno uživao. Puno ti hvala na odvojenom vremenu i eto, šta drugo da ti kažem. Hvala tebi. Znao da su mi malo ruke pa, dobro, prosti. Pa dobro, takav je posao. Oznojili se. Veliki pozdrav ljudi, vidimo sledećeg petka. Ćao se.